Kraljevci, dobro jutro vam želimo u dobroj zemlji. Da li je dobra ili ne, ne znamo. Borimo se uvek da bude naravno najbolja moguća, ali da će biti dobra emisija, bit će savršena. Imamo svega, i rakija, i dunja, i mehanizacije, i povrća, i istočarstva, i autohtonih rasa, i subvencija, i klanja, i dranja. To sam ja zadušen, sve jedno. Malo šale, na početku čisto da vas ovako... da vas malo razgalimo. A inače, bit će tu naravno tema koja se tiče, imamo ekskluzivne informacije vezano za Ministarstvo poljoprivrede, vezano za konkurse, vezano za subvencije. Kad smo kod subvencija, odmah da znate, najavili smo prošle nedelje da će ovdje biti gost, gospodin Danilo Golubović. I gospodin Golubović je naravno pristao ljubazno da bude gost, da pričamo o mnogim temama koje su vezane za poljoprivredu, a naravno tiču se i vlade Srbije. Međutim, evo, informacija za vas, dok traju pregovori, a to je otprilike... verovatno do kraja sledeće nedelje, dok se još diskutuje šta i kako će biti raspisano i dato što se tiče subvencija, predstavnici vlade nisu u stanju, odnosno ne mogu još da daju nikakve izjave. Dakle, da znate da će najverovatnije one tamo nedelje, ipak gospodin Golubović doći i da će naravno... da objasni mnoge stavove vezano za zahteve udruženja, poljoprivrednika i neformalne i formalne zahteve i sve ostalo. Ali, u svakom slučaju, bit će to interesantno. U današnjoj emisiji vidjet ćete mnogo, mnogo korisnih informacija od manjih gazdinstava do velikih gazdinstava, do mega velikih stvari. To je sve naša poljoprivreda i to je sve neka dobra priča. Počinjemo ipak da ne dužimo mnogo zbog toga što imamo puno tema, a ono što je važna tema to je konačno da imamo pravog čoveka, priču o tome, pitanje kako opstaju ili ne opstaju, ali da li neko razmišlja o tome u proteklih 25 godina zašto država daje sve više para, imamo sve manje poljoprivrednika, to vam je realnost i jedno i drugo, budžet se povećao, daje se novac za poljoprivredu, ali kome ide taj novac, da li ide manjim poljoprivrednicima, a to su oni kakvih vi zamišljate, šta oni imaju od cele te priče, evo konačno pravo u centar prave priče pravog seljaka, mladog čoveka o tome šta se dešavalo proteklih 25 godina u poljoprivredi Srbije, a ništa se nije menjalo u poljoprivrednoj politici, to je sigurno 25, možda i 30 proteklih godina. Evo, idemo kod pravog poljoprivrednika da čujemo njegove stavove i da vidimo kako on radi zemlju. Radi vrhunski. Ovo je prilog koji mora ili da promeni stvari ili će seljaci kakvi trebaju da budu nestati apsolutno i situacija jeste dramatična jer već 30 godina na svim televizijama se stalno čuje poklič kako manji poljoprivrednici moraju da nestanu, kako su na to osuđeni, kako je to sasvim u redu, kako je to poredak stvari jer tako je u Evropskoj uniji. To su naravno laži. U mnogim zemljama Evropske unije, pogotovo kao što su Grčka, Španija ili Italija, postoje sjajni ljudi kao što je Konstantin Milošević iz Iriga, koji su manji poljoprivrednici i koji su našli način da opstanu, kojima država, Evropska unija, pomaže da opstanu. S druge strane, u Srbiji se u kontinuitetu od kraja 90-ih vodi poljoprivredna politika koja ovakve ljude korisne za državu i društvo, vodi u ambis i to uz pomoć para koje se, doduše nenemerno, daju iz Evropske unije i dosta okolišanja. Naravno, sada će neko reći, pa da, ali kako to? Zar se u posljednjih 25 godina nisu u Srbiji menjale neke partije, neke različite vlasti, desetine ministara privrede se promenilo i slično. Da, to je tačno, sve se to menjalo, ali samo da se ne bi ništa promenilo, jer svo vreme suštinski način subvencionisanja i podrška koja država ne daje malim proizvođačima je ostao isti. Sistem je tako napravljen 2000-ih da se ljudi kao što je Konstantin odseku iz sistema. Jeste, menjali su se partije, menjali su se ministri, ali princip uništavanja malih seljaka i pritisak da prodaju zemlju je ostao isti i to tako traje već 3 decenije. Inače, porodica Milošević obrađuje oko 11 hektara zemlje i to rade vrhunski. Dakle, pričamo o prinosima pšenice koji su preko 9 tona po hektaru, na primjer, pošto je to sada aktuelno seto pšenice. Naravno, domaćinstvo ima svu mehanizaciju koja je primerena tom poslu i tim površinama, dakle nema tu skupih mašina i zanimljivo je veći deo mašina zapravo napravljen u Srbiji. Mala privreda, vojka, tanjirača na primer, do duše turski diskovi, teška tanjirača, diskovi 50 cm, bez nje ne može da ide danas obrada zemlje, plug je još iz stare Jugoslavije, drljača, mala privreda, dakle ovo jeste malo domaćinstvo po površini zemljišta koje obrađuje, ali je efikasno i posvećeno
pre svega svojoj zemlji, ne onoj u zakupu. Glavni traktor je turski Armatrak, kupljen još dok je cena mehanizacije bila normalna za 25.000 evra, sad isti takav traktor od 80 konja košta oko 40.000 evra. Ovo što vidite je skupljanje stanjaka, svake godine po hektaru se baci oko 20 i više tona stanjaka, što od sopstvene stoke, a deo toga se i dokupi u domaćinstvu, zajedno rade Konstantin, njegov stric, otac, svi su složno krenuli da rasturaju stanjak kako bi spremili zemlju. To je dragoceno za očuvanje zemljišta i manji poljoprivrednici tu rade mnogo bolji posao nego veliki, ali ideja ovde čak nije Konstantin Milošević kao jedan čovek jedinka, nego prikazivanje kako se konstantno laže o manjim poljoprivrednicima dok se istovremeno uništavaju. I to nije nikakva teorija zavere, to je ono što se tri decenije odvija pred našim očima. Dakle, laž broj 1 je da su manji poljoprivrednici neefikasni po hektaru. Naravno da oni rade tu zemlju odlično. Evo i primera. A mi smo jedna mlada kuća, zdrava na nogama, sramota je da damo zemlju zakup, mada sad je to je trenutno isplatljivije nego raditi. Mi radimo već sad zadnje 3 godine, bukvalno smo na nuli, čak nekad i u malom minusu na svojoj sopstvenoj zemlji. Tako da je, meni je žao, ali ja sam primoran da budem u radnom odnosu. I vi iz plate zapravo ulažete u poljoprivredu? Da, 3 plate imamo u kući i moramo sve da ulažemo u poljoprivredu. Znači, nismo kreditno zaduženi, sve ulažemo s sopstvenim sredstvima i opet, kažem, godinu završimo na nuli ili na blagom minusu. Ili blagi minus? Blagi minus, mislim što to nije u realnoj slici pošteno i moguće. Raditi cele godine i da ne zaradiš ništa, to nema nikakve logike. Neko će pomisliti, pa oni ljudi ne znaju da rade zemlju, pa zbog toga ne znaju da proizvode, pa zbog toga su u minusu. Možda kažete koje prinose vi ostvarujete, ne ove godine, nego generalno, kao poljoprivrednik koji radi manje zemlje, koji su to prinosi, kako radite, šta radite, dakle, šta sve možete vi da postignete kao mladi poljoprivrednik? Pa kao mlad čovek i koji voli poljoprivredu, pre svega to je ljubav prema tom poslu, trudim se da dam maksimum od sebe, mlad, znači informišemo se, obrazujemo se. Sve danas na portalu, na medijima može da se vidi, nauči. Ulažemo, znači, punu agrotehniku, trudimo se. Imamo savremenu novu mehanizaciju koju smo kupovali 20 godina, svake godine po nešto. Nije to sve ove godine kupljeno. Ulažemo, pa zavisi, što kaže, sve gore od Boga proizvodnje, ali dosta zavisi od države. Dosta su male subvencije, mi smo mali poljoprivrednici. Ne samo male, nego i nepravedne, ali to je neko posebno pitanje. Recite nam, koje vi prinose ostvarujete, recimo, koliko vi možete da postignete? Pa recimo, ove godine što se pšenice tiče, znači to je kultura koju trenutno najviše sejemo, imali smo neki prosečan prinos, 9 tona po hektaru. 9 tona po hektaru? Da, 9 tona. Prosečan prinos? Prosečan prinos, ali znači sa punom agrotehnikom i to je naša zemlja, nije arenda. Da smo uzeli sad neču arendu, to je gladna zapuštena zemlja. Znači, ta zemlja se 30 godina i više radi. Uorana je, plodna je, čista i onda taj prinos može da se iznese, izvuče kad je dobra godina i naravno kad se uloži. Može biti džabe dobra godina i kišna kad je loša agrotehnika. Pa bude svake godine dobro, znači u suši mi idemo na neke malo ređe sklopove, na neki 22-3 cm je razmak. Što se kukuruza tiče, ove godine imali smo neki 8 tona prosek. Ali opet da napomenem, imali smo jedno lujno nevreme, dosta ga i porušilo, morali smo da kupimo. Podkupljamo da ne propadne, tako da... Ali redovni godine, recimo, koliko imate prinosa? Pa možda redovni, sve se tu vrti 8, 9, 10 tona. Ovo je sremačka plodna zemlja, druga, treća klasa. Nešto imamo i prve klase, uvek bude. Vi radite iz proleća, radite, koristite odmor da biste radili, i s jeseni koristite odmor da biste radili. Da, ja svoj godišnji odmor podelim u dva dela, znači u aprilu kad je prolećna setva, uzmem da pomognem tati, tu se nosi seme, drlja se, seje se, valja se, onda u jesen ima više posla, tako da uzmem da podelim pre svega ljubav prema ovom poslu, iako trenutno neke isplativosti nema, ali volimo to i zato i svoje slobodno vreme koristim za poljoprivredu. Naravno da su prinosi koje Kosta postiže odlični. Istovremeno, praksa koju primenjuje na svojoj zemlji je posvećena očuvanju tla kao tla. Prvo, stanjak koji veliki poljoprivrednici iz logističkih razloga ne mogu da primene, retko to rade. Drugo, zemlja je bolja kada se koriste manje mašine jer je sabijanje tla daleko manje. Kako je narod nekada obrađivao zemlju s 4-9 i oro najnormalnije, posljednjih decenija kako rastu konjske snage prosječnog traktora, tako rastu i apetiti zemlje, da su potrebne sve veće i teže mašine za obradu i tako u krug. Ali, dakle, Milošević potroši isto goriva po hektaru kao i neko ko radi 1000 hektara, to je nebitno, potroši isto đubriva,
Isto semena i amortizacija mašine su čak i manje kod njega jer koristi jeftinije mašine. S aspekta društva, manji poljoprivrednik je podjednako efikasan ili čak efikasniji nego veliki. Jedna od najvećih zabluda i laži je da manji ratari rade malo i očekuju da žive od toga. U porodici Milošević troje članova je zaposleno u firmama, rade poslove u firmama. Oni ne očekuju da žive od 11 hektara zemlje, gde im neko, dakle, u tim firmama uplaćuje doprinose, gde doprinose daju te društvu, rade svoj posao, gde stvaraju neku vrednost. Kada se posao završi, oni ne odmaraju, ne gledaju reality program na TV-u, ne zaglupljuju se, nego ljudi rade. Milošević je zaposlen u NIS-u, inače, i trenutno je na godišnjem odmoru. Evo šta rade pravi seljaci u Srbiji: na godišnjem odmoru bacaju stanjak, a nisu na moru. Dakle, ti ljudi rade od svog slobodnog vremena. Ali vratit ćemo se na to. Sada glavna stvar: kako zapravo kontinuirana politika proteklih 30 godina, uz demagošku priču o neophodnosti nestanka porodica sa sela, dovodi do propasti. Prvo, država kontinuirano daje sve više i više para, što je pozitivno kako vreme prolazi. Drugo, iz EU fondova dolazi sve više i više novca. Dakle, vrte se neke pare u poljoprivredi. Međutim, kako se pare dele? Dele se na izgled na ravne časti, ali vraga, to je samo izgled, laž. Prvo, ako radite 10 hektara zemlje, vi dobijete od države 30 puta manje od nekog ko radi 300 hektara zemlje. Problem je što, mada sada se ni ne zna kolika je subvencija tačno, pošto se pregovara, ali evo, neka bude oko 250 evra po hektaru, da zaokružimo. Ako radite 300 hektara, naravno, imate registrovano par gazdinstava, to nije sporno, da vi dobijate, na primjer, recimo, naravno, deo se ne naplati, deo se naplati, ali u teoriji, evo, oko 70.000 evra godišnje. Ako radite 10 hektara zemlje, vi dobijete 2.500 evra godišnje i s tim parama ne možete ništa. Šta da radite s 2.500 evra? Ništa, truba. Ali već sa 70.000 evra, to je već izvesnije ovako, ako suma kojom, na primjer, možete da kupite zemlju upravo od tih jadnika što rade po 10 hektara i svake godine tako malo po malo vama raste, recimo, površina zemljišta, a njima pada i njih ima sve manje. Sad, to su neki ekstremni primjeri, ali ista je paralela i principi da radite, na primjer, 30, a neko drugi 200, ili da radite 50, a neko drugi 100. Sistem je tako napravljen da ako imaš malo zemlje ili manje zemlje od nekog drugog, teraju te da je ne radiš nego da mu je prodaš, tako reći, teraju te da se ne baviš tim poslom. Priča o tome kako to mora tako da bude je totalna glupost. Naravno da ne mora. Kada bi se subvencije delile neproporcionalno površini zemlje, došlo bi do izjednačavanja, što se trenutno i dešava u EU, gdje se ide na davanje po gazdinstvu, a ne po površini zemljišta. Naprimjer, kada bi se davala subvencija do prvih 10 hektara 500 evra, od sljedećih 10 do 30 400 evra, od 30 do 60 350 evra i tako dalje. Na taj način bi pare dobijali i oni veliki koji moraju da postoje. To je sigurno, to su sjajni ljudi, sjajni poljoprivrednici, ali bi mala gazdinstva imala veću šansu i to se zove poljoprivredna politika, gde se državnim novcem stimuliše razvoj sela, demografija i ostanak ljudi na selu. Trenutnom politikom porodice Milošević se državnim parama aktivno stimuliše da proda svoju zemlju. Ne kažemo da postoji tu teorija zavere i namerno daje, ali možda je prosto samo glupost nekog kreatora od pre 30 godina državne politike. Pri tome, zapravo, velika većina poljoprivrednika bi dobila istu ukupnu količinu novca, ali bi ljudi koji rade manje zemlje, tipa do 20 hektara, dobili disproporcionalno više od drugih, da bi imali neku šancu na tržištu da opstanu i dostanu na selo. Uz to, svi IPARD konkursi i evropske pare su tako napravljeni da ljudi kao što je Milošević nemaju ni teorijske šanse da bilo šta dobiju od EU para i to ih čini još manje konkurentnim i stavlja ih u još težu situaciju. Milošević je dobio nešto sitno na republičkim konkursima i dao mu je nešto sitno Irik kao opština, ali on za traktor, na primjer, nije dobio apsolutno nikakvu subvenciju, a neko za traktor preko IPARD-a dobije tipa 100.000 evra. Da li je to pošteno? Pitamo vas, da neko dobije 100.000 evra, a neko drugi da ne dobije ništa. Pa ajde nek taj neko dobije 50.000 evra, a ovih drugih 50.000 evra da se raspodeli na ove jadnike koji rade manje zemlje. Pa kakva je slika u Irigu, takva je i u Vojvodini i u celoj Srbiji. Znači, sela su pusta, prazna, mladi ljudi gotovo da nema. Znači, jedna slika je na televiziji što kažu da je bajno, da podržavaju mlade, da se mladi vraćaju na selo. To zapravo nije tako. Kad se dođe u selo, vidi se sasvim neka drugačija slika. Znači, ja pripadam kategoriji onih manjih poljoprivrednih proizvođača koji do neku ruku nemam nikakve pomoći od države.
ni od pokrajinskog sekretarijata ni države, imamo te bedne male subvencije koje su nedovoljne i nisu rangirane kako bi možda trebalo. U kom smislu? U tom smislu da najviše ima nas mali poljoprivrednik. A najmanje dobijate? A najmanje dobijamo. Po gazdinstvu? Po gazdinstvu. Pa vama to ništa ne znači, ta subvencija, tako reći. Odnosno, to je beda. Kad pa beda kad mi imamo malo zemlje, malo i dobiješ para, ne znači ti ništa. Gde ću ti krenuti kad sve skupo, skupim put i skup život, gde ću ja krenuti sa tim novcem. Znači, loša politika se vodi u ovoj državi, trebalo bi dosta toga uvesti novog, da se mi mladi, nas ima najviše mladi, manji poljoprivrednika. I manji poljoprivrednici. Manji. Ta beda što je ostala, jel te, malo, pošto mnogo njih je odustalo, otišlo, izdalo zemlju u zakup, više se i ne bave ničim, jel tako? Mislim, ne bave se poljoprivredom. Izdavanje zemlje u zakup svake godine sve veće i veće. Znači, mali gazdinstav u Irigu skoro i da nema, nisu svi dali zemlju u zakup. I što je tu neku ruku nepravedno. Znači, oni daju zemlju u zakup, uzmu subvencije i oni imaju neki možda 500-600 evra čisto po jutru. A ja koji bi uzeo zemlju u zakup, znači ja trebam njima da platim 300 evra, da radim cijele godine, da nemam ni godišnji odmor, da dva posla i na kraju da budem u minusu. I to vi ne možete, ali mogu ovi veliki, jel te? Pa sve se sad vrti oko njih, znači par, što se tiče budžeta za poljoprivredu, on 90% odlazi velikima. Što kroz programe IPARD-a, Svjetske banke, kroz razne subvencije, kad oni imaju 100-200 hektara, oni dobiju sve subvencije kroz tu zemlju, kroz stoku. Oni, njima nešto može i da ostane. Znači, njih država i propagira i gura, nas sitne uništava i to je definitivno tako. I mislim da nekog boljitka neće biti uopšte. Sličan princip uništavanja poljoprivrednika je primenjen i u Hrvatskoj kada pričamo o XU, dok je situacija nešto bolja u Sloveniji i Bosni gde je bilo za nijansu više razuma. Ne mnogo, ali za nijansu. Međutim, dobro pitanje je kako smo došli u situaciju da uz ogromne državne pare koje se izdvajaju zapravo niko nije zadovoljan. Ni veliki, ni mali, ni stočari, ni ratari. Tome sve to što se dešavalo se katastrofalno odrazilo na demografsku sliku sela. Pokušaj davanja kuće na selu su smešni jer čemu služi kuće na selu ako se taj neko ne bavi poljoprivredom, pa onda može da živi u gradu. Osim toga, pola tih kuće je istrgovano među srodnicima. Kada seljak ostane bez zemlje i ne bavi se poljoprivredom, šta će on zapravo da radi osim da se iseli? I plus, osim toga, državna zemlja, zajednički resurs koji pripada svim građanima Srbije i koji propada svim građanima Srbije, šanse da normalan čovjek kao što je Milošević dođe do državne zemlje su praktično ravne nuli. Sistem je tako napravljen i upravo je od pre par godina s izdavanjem u zakup na po 20 godina postao zatvoren da se vrata Konstantinu i njemu sličnim trajno zatvore. Pitamo vas da li je bolje jednom čovjeku dati 1000 hektara ili 20-orici kao što je Milošević dati po 50 hektara. Nevidljivi smo uopšte i za pokrajinski sekretarijat par puta sam konkurisao, nikad nisam dobio ništa. Nikad ništa? Ne. Pa vi ste mlad poljoprivrednik. Mlad, ispod 40 godina, bavim se poljoprivredom, imam sve uslove da bi dobio bodove i na kraju dobijaju ovi veliki. Kako dobijaju veliki? Tako što znači podele na ćerku, na sina, na ženu, na dalji rod i oni pošto dobiju, imaju još i veze, tamo dobiju uvek mašinu ili nebitno traktor šta im treba. A ja uvek budem ispod crte. I to je žalosno. Što ovakvi mladi, vredni ljudi završe na najgori mogući način. Tako reći, država daje ovima što imaju, a ne daje ovima što nemaju. Pa, tako i jeste zapravo. Evo, tolike se pare daju za IPARD, za traktore, tolike su se pare davale. Evo i vi imate armatraka, onog turskog tamo traktora. Jeste dobili nešto ovako od države za taj traktor? Pa te godine nismo dobili. Jeste dobili ili niste dobili? Nismo dobili. Znači niste dobili. Prešao je kilovate. Za ovaj traktor i za vas, ovaj 539, ne znam ni koje godište. 90. Koje? 90. 90, znači da je pravi MT. Nije ovaj laž. Nije laž. Da. Dobro, za njega niste ni mogli da dobijete ništa, tako, mada izgleda kao nov, to ste ga vi sredili. Da. Ali niste dobili ništa, ni za kakav traktor, neke subvencije. Ništa, bila za par mašina u ranijih godina, dok još majde malo su i davali manjim poljoprivrednicima, onda smo uspeli koliko toliko da obnovimo mehanizaciju, da nešto kupimo od tih priključnih mašina na traktore, ne na mašine po nešto, ali više kako godine prolaze, sve crnje. Faktički sad ne može ni da sastaviš ni za go život, a ne da kupiš neku mašinu. Da li vi imate ikakve šanse da dođete do državne zemlje u zakup? Ne. Ne? Nikako. Dobijaju ovi veliki. Da li tenderi su namešteni, da li to nešto podeljeno, ti veliki što je stočar, ima jedan, dva stočara u selu ili nebitno u Irigu, negde dalje. Znači dobijaju ti veliki, nemamo nikako. Možda bi ja i uzimam znači, mehanizaciju da radim dosta više zemlje, ali... Nemam prava ni na državnu zemlju, u arendu mi se ne isplati da uzmem
da još više dublje to nemu minus propast nikako. Ipak i pored svega, dok stvari konačno postaju jasne, zapravo jasno je sve osim toga ko je pre 30 godina smislio državnu politiku, koja se dosledno sprovodi i pored svih promjena ministara i partija i tako dalje, jer tog autora ne znamo, Konstantin nema nameru da odustane od zemlje i da je proda. Pa nećemo je prodati sigurno. Ja to prvi nisam kupio, sam dobio nasleđe to od mojih roditelja i predaka. Znači, zemlja se neće prodati ni strancima, nikom drugom. Kažem, radit ćemo dok budemo mogli, pa sad vidjet ćemo šta nas čeka. Ali nećete prodavati zemlju? Ni po koju cenu. Zemlja se ne prodaje. To ima neku emotivnu vrednost i to je neko naše nasleđe i bogatstvo, neka sigurnost što imamo, nećemo je sigurno prodati. Borba za opstanak malih poljoprivrednika nije gotova i nisu svi gotovi, ali su gubici dok su se manji seljaci osvestili i videli šta se dešava i da se ista stvar vrti slede prošlih 30 godina, veliki. Poštovani gledalci, evo nastavljamo dalje sa emisijom. Videli ste zaista sjajno mišljenje ovog mladog čoveka i to sigurno zaslužuje pažnju. Mišljenje ne samo njega, nego hiljada i hiljada drugih kao što je on. Ti ljudi moraju da se čuju, ali ti ljudi sada čekaju mnoge konkurse vezano za mehanizaciju, naravno sticam okolnosti. Videli ste da ovde mehanizacija ima, vidi se i novi traktor, nova tanjirača teška, bude tu, da kažemo, to je sad konkretno tamo i u redu, ali mnogi ljudi sada čekaju šta će biti s IPARD-om, šta će biti sa, IPARD naravno raspisan, šta će biti sa mehanizacijom, sa prodajom, sa konkursima, sa nacionalnim konkursima. Ovde sa nama naša divna draga diplomirani inženjer poljoprivrede Marija Tanasković, koja je i koleginica, ali u ovom slučaju ipak radi se o jednoj drugoj tituli, a to je generalni sekretar udruženja prodavaca, uvoznika i proizvođača mehanizacije u Srbiji. Pa upravo zbog toga evo možemo da kažemo da imamo i dobre vesti, i da se mnogo ljudi pitalo, čak i mene lično, ja nisam imao odgovor pre vas, kad će nacionalne mere za nabavku mehanizacije i kako će to da izgleda. I imamo i dobre vesti i loše vesti i neku analizu situacije, ali pre dobrih vesti, znači objavit ćemo sada kad će, ono što sam pitali, pre svega analiza situacije kad pogledate šta se dešava, kako se dešava s prodajom mehanizacije ove godine, kako stoje stvari, šta kažu ovi naši prodavci i proizvođači, da li kukaju, da li se hvali, da li ide prodaja, da li zarađuju novac, da li gube novac, šta je tu sa tema? Pa tu baš ne možemo da se okrenemo ka dobrim vestima, ali ako pričamo o tržištu poljoprivredne mehanizacije u Srbiji za 2024. godinu, ona jeste pravi odraz stanja u našoj poljoprivredi. S obzirom da je godina bila takva kakva jeste i to nije prva u poslednjih dve, to jest tri godine na nekim područjima, vidimo značajan pad u prodaji mehanizacije. Jeste da je pad u prodaji mehanizacije u drugim evropskim zemljama. Eto i mi pratimo taj trend, da pratimo pre svega zbog loših prinosa, a još više zbog ne tako povoljnih cena poljoprivrednih proizvoda. Pad prema našim poslednjim podacima, znači, što se kaže, svežim podacima, obrađenim na osnovu podataka Uprave carina na uvozu poljoprivredne mehanizacije. Naprimer, ako pričamo o traktorima, u odnosu na isti period prošle godine, mi imamo ukupan pad za nekih 33,2%. To je, ako pričamo, znači, za prvih 9 meseci, prošle i ove. To jest, imali smo prošle godine po našim podacima 2188 uvezenih traktora. Koliko? 2188. Sada je to 1462. S tim što, ako pogledamo zemlju porekla, odnosno same traktore i brendove, možemo da vidimo da je pad uvoza zapadnih proizvođača, da tako kažem, mnogo veći i tu imamo pad od 56,87%. Što znači da je iz zapadnih zemalja, to je zapadnih proizvođača, uvezeno 386 traktora. Svega toliko traktora? Za prvih 9 meseci. Svih brendova? Zapadnoevropskih, hajde, tu imamo i ovih što su, jeli, i američki i japanski, znači, kao Kubota. I CNH, da, i... Tako je, sve te grupacije, znači 386 traktora, tako da, mislim, pad od 56,87% je zaista velik.
traktor ima na lageru, jer je bila usporena prodaja. Ima znači, čak odranije. I to što je vezeno nije sve prodato, jel? Nije. Mislim, ajde, ovi jesu, ovo su ucarinjeni traktori, da. Neki se carine kasnije, a s druge strane, ako gledamo traktori koji dolaze sa teritorije Azije, znači imamo Kina, Indija, oni su najzastupljeniji u tom kolaču, jel, koliko tipa, odakle dolaze traktori. Znači, kad pogledate u stranu. Koliko oni drže kad pogledate ukupnu prodaju traktora? Pa, ako pogledamo, značajan broj. Mislim, jer sad ako gledamo da imamo ovih blizu 400, znači oko 1000. Od tih 1000 imamo 700 i nešto njih koji idu na industrijsku montažu. Znači, to su ove linije kod nas koji rade sklapanje traktora. A, to je Schwarzenegger industrija, nije to nikakva prava montaža. Tako je, nemamo i u tim sektorima nemamo, da kažem, ugradnju domaćih delova. Znači, to je sve što je uvezeno. Mislim, sve se uvozi. Tako da, eto, to su neki podaci što se tiče traktora, ali i u drugim kategorijama imamo padove, ako pogledamo plugove, selice, rasipače mineralnog đubriva, tu su padovi u opsegu od 20 i nešto do 40 i nešto posto u zavisnosti od tipa mašine, ali se ti brojevi svode na par stotina, dalje 100, 200 nečega uvezeno. Ako pogledamo broj gazdinstava u Srbiji, mislim, da li prema poslednjem popisu i ostalo, onda vidimo zapravo koliko je malo njih ove godine bilo spremno na neku investiciju, kupovinu neke mašine. S treće strane, ako pogledamo strukturu onoga što imamo, mislim da bez poreči možemo da kažemo da je potrebno zanavljati poljoprivrednu mehanizaciju i to zbog više aspekata, ne samo zbog aspekta efikasnije proizvodnje, nego pričamo o selima, pričamo o ljudima koji tamo ostaju. Znači, taj neko mora, ako provodi vreme u tom traktoru, ako radi sa mašinom, ona mora da ima i određene, da zadovoljava određene ergonomske standarde, da oni čuvaju njihovo zdravlje, i da im bude prijatan ambijent. Pre svega i to, naravno, da bude prijatnije. Ali plus postoje neki drugi aspekti kao što je CBAM taksa koja je Evropska unija usvojila. Ne znamo da li smo to stigli da dobijemo emisije, ali imamo informacije od našeg Nikolića koji sve to prati, proučava. Dakle, CBAM pre ili kasnije, a izgleda će biti pre, Srbiji će se naplaćivati karbon taksa na poljoprivredne proizvode zato što sad moramo mi da dokažemo da su to bili tier 4-5 traktori, da nisu tier 2 traktori, tier 3 traktori. Dakle, bit će i tog aspekta što se tiče zanavljanja mehanizacije će da nas nateraju praktično da mi plaćamo njima zato što imamo stare traktore. Ali to će se desiti, osim ukoliko ne kupimo nove traktore. Međutim, kad pogledate sve to, dakle, nije vesela neka situacija. Šta kažu ovi naši prodavci mehanizacije? Nisu baš oduševljeni sigurno tim. Svi misle, eto, sad oni imaju para, nema para više. Situacija baš nije takva. Poslovanje, mislim, i dalje su to firme koje posluju, ali situacija je sve teža i teža. Kao što znate, svako privredno društvo ima fiksne troškove, treba da održava to što radi. Imamo servise, imamo sve. Mislim, takođe, ono što prodate treba da naplatite. Poljoprivrednici nisu baš uvek u mogućnosti da sve... Da. A ne sam sada, evo, svi sad čekamo, znači čekali su poljoprivrednici IPART i čekali su nacionalne mere. Da to malo postakne prodaju mehanizacije. U stvari, cela prodaja mehanizacije je stala, jer su svi čekali te stvari. Biće tu izdavanje računa na senarali, tako da nije to ni važno sa računima i sve ostalo. Znači, recite, šta je s time? Da li tu ima malo svetla na kraju tunela, da to makar malo krene, da ljudi znaju da zanavljaju ovo što mogu? Pa evo, prema nekim informacijama koje mi imamo iz Ministarstva poljoprivrede, očekuje se vrlo uskoro sledeće nedelje raspisivanje poziva za, trebalo bi da bude sledeće nedelje, za subvencije iz takozvanih nacionalnih mera, to je za investicije u poljoprivreda gazdinstva za biljnu proizvodnju, to je mehanizaciju za biljnu proizvodnju i za stočarsku proizvodnju. Tako da... Biće, znači, sledeće nedelje. Tako, trebalo bi sledeće nedelje, eto, najavljeno je. To je dobra informacija, to je, da kažemo, dobra vest. Ali, recite nam, dakle, šta će sve biti? Jeste vi gledali, to jeste bacili, malo pogledali taj, kako će biti, kako što je izgleda? Priključne mašine, mislim, konkurs vrlo sličan prethodnim konkursima. Čekamo i zvanično koliki će biti iznos po gazdinstvu, prošle godine je bilo 800.000. Znate kako, te subvencije su najavljene još početkom godine i poljoprivrednici su to čekali i kad neko najavi neke subvencije, nešto da će biti, onda koliko je to dobro da pogura neku prodaju, toliko zna da je zaustavi. Jer ljudi čekaju subvencije.
Tako da, eto, nadamo se da će bar malo doći do nekog pomaka što se tiče same prodaje. U godinama kad smo imali onaj konkurs Svetske banke, ako se sećate, kad je IPAD bio aktuelan, onda su ovi rezultati bili bolji, što znači da... Da, IPAD je sad aktuelan, ovo da, za... Da, jeste, kako jeste, to za, sad ovo je sada za traktore, pa i to je mera koja se je očekivala ranije. Mm-hmm. Krenulo je sada, ali dobro, bolje i sada nego jel, da je nema. Do kada traje IPAD inače? IPAD za traktore je do 8. novembra, kako su najavili, posle bi trebalo da bude za priključnu mehanizaciju, ali to je sve realizacija sledeće godine. Znači, mi to ne možemo da kažemo, to se desio, ok, jeste se desio konkurs 2024. Mm. ali u samom poslovanju, da kažem, kompanija, to neće biti... Ja. A koliko će biti para za tu priključnu mehanizaciju i za taj nacionalni konkurs? Pošto to jeste bila i ovde smo mi često imali goste kod nas u studiju koji su diskutovali da li dati pare po hektaru ili dati pare za investicije. Ovo su baš za ovakve stvari na kraju. Izgleda da ipak ovaj stav po hektaru pobedio, jel te, kad pogledate da je nije... Koliko je opredeljeno novca za tu svrhu? Po vašim informacijama. Za priključnu mehanizaciju. Tako, pa ovo za nacionalne mere, ovo što će biti sveće velje. Pravilniku koji je, to je prema uredbi uredbi o izmeni uredbe, koliko mi imamo informacije za biljnu proizvodnju 400 miliona dinara. A koliko je bilo? Za prošlu godinu, ne znam tačno, ali je bio, u januaru je prvo bio najavljen jedan iznos, pa je posle to bilo smanjeno, pa je sad, vidjet ćemo. Da, znači prilivaju se te subvencije, bilo je najavljeno mnogo, mnogo više, prilivaju se sada u ovo po hektaru, a ovo je svega 400 miliona. Da, kad to ukupno, podelimo ukupno sve, kad to podelimo na 800.000, rekli ste maksimalno da je... Pa da li je 800 ili će biti 1,5 milion kao što je bilo maksis, sada je, to je usvojeno. 400 miliona dinara i 1,5 milion, pa to je svega 300 mašina onda. Tako je. Samo 300 mašina. Pa to onda bolje. To će onda biti, a svi su to čekali, a ima znači samo 300 mesta. Pa to će onda biti malo, dobro ste to rekli, da onda svi to prate, onaj ko želi da prede što brže, tako reći, mada kako će oni deformiraju onda te liste, koga će da odbiju, koga će da prime? Vidjet ćemo. Nemate pravilnik, tu informacije? Nismo još uvijek vidjeli pravilnik, tako da, to je pravilnik da bude da. Pa dobro, vama hvala na ovim korisnim informacijama. Sad me ja malo, vi malo, našoj dragoj koleginici, ali dobro, uvek naravno vi, bez obzira i na kolegijalnost i ostalo dok ste u studiju. Hvala na ovim korisnim informacijama vezano sa situacijom što se tiče mehanizacije. Mi apelujemo pre svega, jer ne znam, recite vi stav vašeg udruženja kao generalni sekretar. Šta vi tražite, recimo, šta vi mislite da bi bilo produktivno, kako to rešiti? Da li objaviti početkom godine tačan datum ili ne objavljivati datum ili da to važi cijele godine? Šta biste vi radili? Prema tome kako je to uređeno kod nas, taj sistem, oni ne mogu da objave, da kažu datum će biti tada i tada. Zato što raspisuju javni pozivi. Da? Mislim, mi smo dobili to obaveštenje. Eto, mislim, kao i poljoprivrednici, mi se oslanjamo na te mere i uvek se pitamo šta će biti i kako da bi mogli da planiramo negde poslovanje. Ali godina, evo moram da kažem, godina kada su cene poljoprivrednih proizvoda bile dobre, sećate se pre 2022. ali tako proleće, ako me pamet ne vara, bilo je bolja situacija na tržištu. Cene žitarica su bile znatno bolje i bilo je pokrenuto tržište. Mislim da generalno, kada bi uslovi samog poslovanja bili stabilni, kada bi ljudi znali šta, kako, da bi sve to bilo drugačije. Onda se ne bi možda ni oslanjali toliko na subvencije, nego, evo i sada sam ja imala ove godine u razgovoru s nekim poljoprivrednicima, kada smo pričali o prinosima, koji su opet bili šareni, ima gde su bili dobri prinosi, to znate i vi, mislim, bez obzira na sušu. I onda čujem onu rečenicu, Marija, znaš, ali samo da je bar 2,5 dinara cena kukuruza veća, ja bih odmah kupio neku mašinu, mislim, sada koja mu je potrebna za rad. Tako da i to imam veliki, veliki uticaj na tu opredeljenost ka investiranju. Hvala ovim korisnim informacijama, kakve god da su, ali jesu i korisne, apsolutno. Dakle, čuli ste, najverovatnije, naša koleginica vrlo retko greši i to su informacije koje su uglavnom proverene, naravno ništa nije 100% u životu, ali vrlo, vrlo moguće, dakle, 99% da izlazi konkurs za nacionalne mere, a to je mnogo vas pitalo da se to postavi pitanje upravo sad u ovoj nedelji koja dolazi, ali budite brzi šta god da radite, jer to je svega 300-400 mašina, dakle, teško će tu biti para za sve zainteresovane.
Ako ih kupujete sada, ako ste sačuvali ili ste dogovorili već izdavanje računa malo kasnije, onda ne znamo, ali u svakom slučaju što brže to bolje da se to reguliše i reši. A mi poštovani gledaoci idemo sada sa ovakve tematike na neke malo drugačije stvari. Idemo na jednu fantastičnu priču, prelepu priču o... Naravno, Dunjeva, to se podrazumeva, Dunje sad još malo završena berba, ali i kako je mozak, čovek napravio svoje mašine, sklopio sistem da možda peče rakiju i to da radi masovno, samo jedan čovek, ali pravo onu domaću, evo, ma, neverovatno svaka mu čast kako je to osmislio, evo idemo malo u brda da to pogledamo i da vi to osmotrite. Ako se bavite rakijom, ako pečete vašu rakiju, dobit ćete pregrš odličnih ideja. Apsolutno genijalno i naravno ne sumnjamo da će kada vam prikažemo šta je napravio Branko Ameđić iz Bukovca da bude oni koji će reći pa šta je tu novo, takvi se uvek nađu, naravno pa novo nije ništa pojedinačno nego je novo kako je čovek uredio sistem, kako je napravio da ono što je porodična pecara gde se iz porodičnih voćnjaka peče rakija funkcioniše podjednako efikasno kao da ima silne kompjutere, sisteme i slično ili pardon ne samo to nego je Ameđić napravio da može da peče na hiljade litara rakija je efikasniji nego da ima ko zna kakvu destileriju, a pri tome je zadržao šarm, što bi se reklo prave domaće rakije i kazana, što znači kazan od 200 litara, ne veći, ali on tako namestio sistem da je od onoga što se u procesnoj tehnologiji zove šaržni proces, praktično napravio kontinuirani proces koji stalno teče i sve to radi samo jedan čovek, samo on može da ispeče silne litre, stotine i hiljade litara rakije u sezoni. Šta tu sve ima, kako je to uradio. Prvo da krenemo od reciklaže i to od reciklaže vode. Šta je osnovno kada pečete rakiju? Isparenja moraju da se hlade da bi se kondenzovala i za to služi naravno ta barka. Ali šta je ono što većina radi? Svaka tura rakije, ako ne pravite pauzu, a to je ideja da možete da ispečete 1000 litara u kazanu od 200 litara, dakle, nema tu pauze, opcije su ili da sačekate da se voda u tabarci ohladi, tipa ispečete jedan kazan dnevno, ili da menjate vodu, prospete vruću, zagrejanu, ubacite hladnu vodu, naravno, i to tako funkcioniše. Besmisleno potrošite kubik vode svaki put. Rešenje je sjajno i jednostavno i krije se na tavanu, dakle, dole je prostorija gde se radi pečenje rakije, gore na tavanu se nalazi sistem od 3 kubika koji je povezan i koji je stalno pun sa 2 kubika vode, jer on treći je onaj koji se hladi, odnosno koji je onaj u tabarci. To su one standardne cisterne za prehrambene hemikalije, nije to sad ni bitno, ali znate o čemu se radi kad ih vidite. Dakle, prosta stvar, samo sistem PVC cevi i jedne pumpe za grejanje i jednog metalnog bureta. Na vrh, dakle, tabarke se nalazi izvod s jednom cevi, kao neki preliv koji vodi do bureta. Obično je metalno bure koje u suštini pufer, jedan mali rezervar gde počinje hlađenje tečnosti i koje daje fleksibilnost sistemu. Na dnu bureta se nalazi izved dena sledeća cev za koju je priključena pumpa od grejanja tako da prevrno može da pumpa vruću vodu i ta pumpa je cevima povezana s cisternama na tavanu. Sve kontroliše sistem ventila koji su za sada naravno ručni. Tako je Branko napravio da praktično ima 3 tabarke od jednom i da ih u roku od minuta menja kompletno. Ne baš minuta, ali recimo desetine minuta jer gore je uvek sveža voda koja se hladi od prethodnog pečenja ili koja je već hladna. Kada dođe vreme on pušta tu hladnu vodu u tabarku. Hladna voda koja je gušća, a inače se sliva prirodnim padom, dakle ne postoji pumpa koja ispumpava iz tih cisterni vodu na dole, jer su one već na tavanu, dakle pada dole topla voda, hladna pada dole u tabarci, topla se diže gore, ide u bure, iz bureta, pošto naravno sliva se preko onog preliva, iz bureta ide u slobodnu cisternu gde je on to priključio, koja je trenutno prazna, jer kažemo uvek je jedna prazna i tako u suštini postoje 4 neka mesta, a 3 kubika vode koja stalno kruži, jedan kubik se greje dok se 2 kubika hlade, ali poenta je nema nikakvog utroška vode. Naravno sistem nije u potpunosti zatvoren, ništa tu nije totalno hermetično, jer zašto bi bilo, jedna količina vode uvek ispari, naravno, ali ceo sistem na kraju jeste povezan sa vodovodom i otvaranje jednog ventila dopuni tih par litara nedostajuće vode. Genijalno, smisleno i velika ušteda, a ostalom i ekološki. Pa eto, izmislio sam da meni ulakšam, ništa drugo. Snimili smo sistem kako voda gde ide, kako dolazi, ne koristim gradsku vodu, znači koristim vodu, šaljem na hlađenje, vraćam hladnu dole i u krug. Da. I to je to. Gas sam prikopčao
i to je jedno veliko olakšanje. Ali prvo vidimo to sa vodom. Znači, zašto ste to tako napravili da se tabarka i na koji način to funkcioniše, taj sistem? Pa sve ide prirodnim padom. Pumpa tera toplu vodu u cisternu gore na hlađenje, a hladnu spusta u tabarku da razlađuje. I samo ta voda kruži, ne koristim gradsku vodu. Aha. Inače bi potrošio vode, otišao bi i ovako plaćao mnogo. Da. A imate tri kubika gore, tri cisterne, jel te? Dva kubika vode, uvijek jedna mora biti prazna da ta topla voda ide u nju. Znači dva kubika se vrti, jedna prazna i onda odlazi ta topla u nju, a onda tako kruži u krug. Da. Znači, ali kako vi to preusmerite, gde će da ide ta topla voda? Vi ispraznite jednu, napunite drugu, kako to funkcioniše? S ventilima? Pa s ventilima, da. Ventil ima donji koji ide, donje ono što sam pokazao, donje su cevi sve od hladne vode koja ide unutra. A ove gornje je dotok vode tople i kad treba da dopunim cisternu. Aha. Prosto jednostavno, a lako. I tako da je lako funkcionisati, meni ne treba niko kad pečem rakiju. Mogu da spavam u kući i da pečem rakiju. Svaka čast. Ali deo vode se ipak izgubi, jel te? Pa ispari vremenom. I? I onda, kad mi treba gore, ja dospem. To što ispari, dospem, ali od osad nisam dosipao uopšte. Da? Samo što sam dodao jednu cisternu još radi to, kad pečem šljivu, kad je toplo vreme, sporije mi se ladi voda. Sad dunju kad pečem, nije problem sa dve cisterne da funkcionišem. Znači, jedna cisterna mi treba za 4 kazane, ja dnevno ispečem 3-4 i ona preko noći se ohladi i ja opet tu hladnu vraćam unutra, a toplu šaljem gore i to je to. Ali pazite sada ovo, idemo dalje s ovom poluautomatizacijom koju je Branko napravio, mada u teoriji on inače veći deo života bio poljoprivrednik i majstor metalac, nije elektroničar s nekim minimalnim znanjem elektronike, za jedan dan bi mogao da napravi da sistem bude 100% automatizovan i sve na dugme, a sve to sa tradicionalnim kazanom, to jeste poenta ove priče. Ali da pređemo na kominu, ovo što vidite je dragoceno, to je podrum koji je ukopan u brdo i koji donekle služi za skladištenje rakije. Međutim, podrum čak i nije dobar za rakiju, rakije mora da tokom godine menja temperaturu da bi sazrla. Nije sada to tema, to je posebna tema. Poenta je da on ovde skladišti kominu. A inače, pošto je ovo ukopano iznad je 6 metara brda, zemlja uvek ima istu temperaturu, tako da komina uvek prevere na sličnoj temperaturi, ali sva komina odavde se zapravo pumpom kroz sistem cevi do sobe gde se radi pečenje rakije. Dakle, niko ovde ne lomi leđa da nosi neke kofe, neke kace, ne, tu ide jedno crevo i jedna pumpa. I prvo je Branko ostavio rupu gore jer mora se sprovede crevo kroz zidove, a vidjet ćete gdje se nalazi ta rupa, inače na mjestu gdje se peče rakija. Dakle, on je prvo ostavio rupu gore, pa je kasnije tu rupu premjestio dole da bi olakšao pumpi, jer skoro da masa ide prirodnim padom na dole. Vrlo malo se pumpa, naprže da ispumpa kominu, dakle da napuni kazan novom turvom za pečenje. Druga stvar, hajde kad smo kod komine da vidimo šta je sa džibrom. Nažalost, Amidžić koji se nekada bavio bikovima, imao je nešto svinja, sada džibru baca, ali i tu je napravio da stvar radi na prirodan pad i na način. Kazan je povezan jednom širokom cevi, ili da kažemo crevom, s buretom od 220 litara, što se sve tačno uklapa, jer kazan je tačno 200 litara, bure 220 litara, to je tu negde. Samo ga prospe u bure, na dole, nagne ga, sama se sliva, naravno, džibra, opere ga nešto malo koliko treba, odmah upumpava u još vreo kazan novu turu, odmah kreće pečenje nove ture rakije. Zašto je tu bure? Zato što, a možda i ne bi moralo, ali malo prohladi masu pre nego što je pusti u kanalizaciju. Džibra bi mogla da se posmatra kao sirovina ili džubrivo, ali nažalost Branko nema praktičan način da je iskoristi. Dakle, neverovatna brzina svih operacija, to je ovde impresivno. Da, tu je uvijek ista temperatura, iznad 12-14 stepeni, a to odgovara dunji. Ja mislim da je to i najveći benefit. Ne mogu ljudi da dobiju ovim šupama, dođe ladno vreme, pa tak noći ladne, preko dana malo toplije i ona ne voli to da varira. Tako da u podrumu je ista temperatura, nemam problema s tim, ne stavljam ni kvasce, ni ništa, to je to. I funkcioniše savršeno? No. Prvu rakiju što sam dao, bila je zlatna, a to sam samo da proverim da vidim da li znam da pečem. Evo tu stižemo i do dunja. Interesantna stvar, vi kažete i postoje mnogi stavovi kako u principu ne može se praviti dunjevača bilo od čega, sem od leskovačke dunje.
Vi kažete da to nije tačno. Pa evo. Zašto i koji su vaši argumenti? Pa moji su argumenti to da sam dokazao s ovim. Prva moja rakija od Hemusa i u Triumfa i u Šampiona je zlatna medalja. I sve ostale sam dobio. Ovo što sam dobio srebro plus, to je moja greška. Nisam ti to ni rekao tamo. Ono jedno bure gde sam držao, bilo je dno slabo, pa sam ga ja zamenio. Zamenio sam ja bure, a duge su bile od bureta, od salamure. Meso što se salamurilo, verujem da je to malo uticalo na to, ali moje mišljenje, sad ne znam. Ali to je, na primjer, ona je dobila to veliko srebro, 17,83, a 18 je zlatna medalja. Znači da je to mala razlika. Ali na kraju i suština u pečenju rakije, a to je pečenje. Način da precizno kontrolišete proces je zemni gas. Ovo je uređaj koji proizvodi jedan čovek u Zrenjaninu, koga ćemo takođe obići, bit će prilike, ali radi se o uređaju koji je prilagođen kazanu tako što postoji zvezda koja propušta zemni gas, metan, oko 10 cm od danceta i tako simulira vatru, ali s tim što je moguće da u stepen prilagodite temperaturu i tempo kazanu. Imate dva ventila. Jedan otvorite, na drugom fino štelujete ili u svakom slučaju s dva ventila možete baš fino da naštelujete koliko će tačno gasa, a nisu neki komplikovani ventili, vidite, koliko će tačno gasa da prodre do zvezde i da tamo sagoreva. Naravno, osnovno pitanje je prvo kvalitet takvog pečenja, mada nema tu mnogo diskusije, toplota je toplota, energija je energija, zvezda koja se nalazi ispod prilično ravnomerno, možda i bolje nego plamen, vatre na drva koje je čas jači, čas sporiji, kako dodajete drva ili talusku ili nešto drugo, dakle plamen ima neke varijacije dok je gas uvek isti, no hajde, to je onako što se kaže zdrava logika, ali šta je sa cenom pečenja rakije na gas, to je ono što nas baš interesuje. Pa na drva sam se, pa nije, na drva ti je moraš non stop da si tu, da ložiš, da ne možeš da namestiš protok rakije, ili je jako, ili je sporo, ili nikako ne možeš da jednako ti rakija suri u kantu. Znači, to je jako bitno da kvalitet. Što tanje, to bolje. I gas, jel to? I gas, preko gasa regulišem, ja smanjim gas i tačno namestim da suri kako treba. Ove godine tek treba rakija da pokaže svoje ono pravo. Jer ovo je prvi put pečen rakiju tako na taj sistem. Interesantno, ali gaz, koliko recimo gasa ode po kazanu, možete tu vam dati, koliko vas košta taj kazan na gas, to je jeftinije? Pa merio sam, pa jeftinije, za mene je to jeftinije, ja potrošim 8 kubika gasa na 200 litara kazana. Još nije kazan izolovan, kad bude izolovan bit će 10-15% manje. Znači 8 kubika, negde gas kod nas sad neki 40-ak dinara, to može da se dovede računica da je to koliko. 2-3 dinara? Pa kakve hiljade? 300 dinara, 400. Pa računaj, 8 kubika puta 40 dinara, dobro, možda je 50 i još neki doprinosi idu sigurno na to. Neki je 50 dinara, 8, to je 400 dinara. Pokazano, da. Da. Pa to je baš jeftino kad pogledate. Pa ne bih ja ložio i cepo drva za te pare. I da su džabe drva, tako reći? Pa i da su džabe, ja imam, malte ne, uvek bude ti ogranaka i od toga, ali nije to to. Prljam, puši se malo dim, moraš da ložiš, moraš. Ja sam i tu mene oslobodio. Ja to namestim, mogu da radim po kući, po dvorištu, šta hoću. Rakija se peče, samo da kanta ne prespe, da ne ode. Da. Inače, eto, svo vreme pričamo o rakiji, a zapravo fundamentalno, mi smo kod Branka došli zbog Dunje, da bi on saopštio svoj utisak o bugarskom sortimentu posle 5 godina, sortimentu Dunja, koliko je star ovaj voćnjak, ali o tome više naredne nedelje. Evo, poštovani gledalci, videli ste zaista interesantna priča. Mi nastavljamo dalje sa emisijom, kao što smo obećali na početku, da pričamo o nekim stvarima koje moraju hitno da se menjaju. Kad kažemo hitno, to znači praktično juče, jer šta je poenta? Poenta je, pričat ćemo sad i o subvencijama. Naravno, o subvencijama za manje proizvođače organske hrane, za autohtona goveda, ali ne samo to, širo uzevši za sve vas. Zašto ja, kao građanin, dobro, ja imam i rođake i selo i sve ostalo, ali neko drugi, recimo, zašto ne može da ode
kod poljoprivrednika da mu ovaj, kao neka stara vremena kad je to bilo, kad se tako i radilo, da mu zakolje svinju, da zakolje june, da proda to june gde god se nalazi. Zašto? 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 Dakle, pričamo ovde da o autotonim rasama životinja, o sjajnim ljudima, ali ovo je tema koja je mnogo šira od toga, a to je ko je i kada vezao ruke našim seljacima, poljoprivrednicima, da ne mogu da prodaju svoje proizvode direktno. Dakle, uzeo im je tržište, a on im je dao šaku subvencija, ako i to, ali čemu služe te subvencije, čemu služe ako ti nemaš tržište, ako ne možeš da prodaš, a tržište, evo ovde, gde sad ova dvojica starih gospodina, ali u dobrim godinama i u dobri snazi, sede pre svega Borislav Matić, koji je asocijacija... Izvršni direktor asocijacije. Tako je, gospodine Matiću. I naravno, vas momčilo svi znaju kao čoveka kod gajivača autoktonih rasa svinja, pre svega moravke, već imati resavke. Resavke i mangulice. Resavke i mangulice, tako je autoktonih rasa svinja. Dakle, ali ovde, evo ovde, ne baš u ovom studiju, ali nije bitno, sve to ista emisija, je pre 4-5 godina jedna divna mlada dama gostovala, koleginica veterinarka, Tamara Bošković, mislim se zove iz Uprave za veterinu, ja sam njoj čestitao jer sam rekao konačno Tamara da je neko napravio pravilnik da može da izađe u susret proizvođačima, da ljudi mogu da kolju na svojim gazdinstvima kao što se radi svuda u Evropi. Ja sam to lično gledao, kolje bre tu kod sebe, ne nego će da ga tera na klanicu da mu kolje neko drugi. I da posle prodajete svoje proizvode. Ja se zahvalio u ime poljoprivrednika, sve lepo, sve sjajno, a od toga nema ništa. Pravilnik je disfunkcionalan, ovi ljudi, vi i svi vi koji sad gledate ovaj program, dakle vi ne možete da prodate vaše proizvode, praktično su vam ruke vezane i onda nema razvoja, nema života, nema ničega. Gospodine Matiću, vi ste i predsednik Etno sajma, organizujete, dovodite ljude kao što je gospodin Čimović, oni dolaze, izlažu proizvode, lepi, fini, pravi poljoprivrednici, pa to bude lepo, pa sušeno meso, pa dimljeno meso, pa lepota, pa čovjek to kad gleda, pa malo po neka rakijica, pa slaninica, pa sve deluje kao neka seoska idila, a kad treba dođe do prodaje, vraga, nema seoske idile. Kako stoje stvari, zašto smo mi danas ovde i zašto se ovo pričamo? Pa ovde smo danas da pokušamo da malo iniciramo neku pažnju ka seljaku, proizvođaču, koji to jeste, ali malte ne mora da se krije da je proizvođač. Može da prosti kod drogu da proizvodi, a ne slaninu? Pa ne, znate šta, tu se sukobljavaju interesi države kroz više ministarstva. Ministarstvo finansija hoće sve što se dešava da naplati, Ministarstvo poljoprivrede hoće da pomogne, a pitanje je koliko pomaže, koliko odmaže, jer ako vi meni nešto pomogete, ali mi pomogete posle godinu dana, vi ste me samo držali u neznanju i u dubiozi, a posle godinu dana ta pomoć više maltene nije ni potrebna. Odnosno, izgubila je svoju funkciju. I imate onda ono što traži veterina, da to bude po propisu, da to bude zdravo, da to bude na propisani način. A mi imamo situaciju da kada se pojavite na Etno sajmu hrane i pića, ove godine će ponovo biti od 5. do 8. decembra, u hali 3 na Beogradskom sajmu. Očekuje se da bude preko 500 izlagača iz Srbije. Pratite se na ovo, molim vas, gospodine. Prvo da vidimo čemu da se uopšte čovjek pojavi na sajmu, ako ne može tamo da prodaje, što da se pojavi samo da bi se slikao tamo? Lakše mu za slikanje. To je njemu neki vid besplatne reklame. To je sve lepo. Dajte problematiku. Problematika je to što se on tamo lepo slika, besplatna reklama, džabe reklama. Ako ja imam radnju u Novom Sadu ili Nišu ili gde god, ja ne mogu dođem kod momčila, jel mogu da dođem kod vas i da kupim za svoju radnju lepo slanjeno od vas? Možete i da uđete u zonu kriminala. Da, znači, da, slušam vas. Pa ovde je cela zbrka nastala u primjeni pravilnika. Pravilnik je postavljen naopako. Jer taj pravilnik predviđa da se preradi 1000 kila mesa. E sad, i tu je problem. Koliko? 1000 kila mesa za godinu dana. To je smeš. I po tom pravilniku, 1000 kila mesa, ali niko nije definisao da li hitano 1000 kila mesa ili žive mere i ovo, s tim da stoka provede određeno vreme na gazdinstvu i ovo. I tu je dovelo i ograničen se prodaja na toj teritoriji gde si registrovan. Dakle, tu ti je registro ograničio to. Međutim, pravilnik bi trebao da se promeni, da se izbaci odredba ona u pravilniku koja stoji da se registrujem u APR-u. I ovo ću da objasnim sada. Ako dozvolio nam 1000 kila mesa, godinima 365 dana, to ti dođe 2,6 kilograma mesa dnevno.
koji taj čovek i proizvođač ima račun da se registruje u APR-u za 2,6 kg mesa dnevno, da bi proizveo, da bi nešto zaradio i mora da promeni pravni status, znači više nije poljoprivredni proizvođač, sad je mali zanatlija. Znači automatski sve one benefite kao poljoprivredno gazdinstvo što ti sleduju, ti više nisi taj, ti si mali zanatlija. Druga stvar, mora da se poveća kvota, makar na 1500 kila mesa. No, kakvi 1500? Šta je 1500? Pa, 4 krmače malo veće, da začneš praviš kobasice, to su ti, znači, to ti je ta tona mesa. Pa to je ništa. To, ali kažem, to toga da se poveća kvota i da se dozvoli prodaja na celoj teritoriji Republike Srbije. Da može ona iz Niša da dođe u Dudoviću da kupi od mene, da može da dođe ona iz Subotice, iz Novog Sada, od sviju da kupe slaninu, koliko će da kupe, ne znam. I da mogu da kupe i da stavi u svoju prodavnicu i da mu piše poljoprivredno gazdinstvo, da će već proizvedeno tu i tu na tradicionalan način. Međutim, to danas ne može. Ne može? Ne može i ne može i dokle neće moći, ne znam. Što se tiče subvencija. Čekajte, ima polako do subvencije, imamo još. Prvo samo da ovo raščistimo. Znači, zašto propadaju poljoprivredni proizvođači koji se bave autohtonim i organskom proizvodnjom i sve ostalo? A to je posebna priča. Vi ste bili, između ostalog, to sad nismo rekli, to je sad možda manje važno, ali vi ste bili direktor Gavrilovića za Srbiju, je li tako? Jeste. Velike mesne industrije. Jeste. To je interesantno. Gavrilović, osnovno na imovini Hrvatskoj u Srbiji i tako dalje. Pa jeste, mada osnivač jedan divan Srbin, nažalost, to je njemu sve oduzeto, porodica Gavrilović, oni su posle proterani, još pre Drugog svjetskog rata ili tamo oko Drugog svjetskog rata, ali nije sad bitno. Nije bitno. Bili ste, mogli da bude i Gavrilović, Matijević, Karneks, nije bitno, bili ste u tom sektoru mesa. I vi znate, kao što i ja znam, kao što svi znaju, a to je da cijela ta priča HASAP, kontrola proizvodnje i tako dalje, da je nastala u Čikagu, tamo još oko Prvog svjetskog rata, kada se klalo kad su počeli da radi industrijske klanice, HASAP je nastao zbog industrije, a ne zbog ljudi kao što je Ačimović. Je li tako? I oni sad vas muče sa tim pravilnicima, sa tim propisima, sa tim svim drugim stvarima i to i dalje traje ta agonija, je li te? Pazite, niko ne beži od toga da mi moramo da proizvodnju i preradu vršimo po svim propisima, da to bude bezbedno za građane, za tržište. Bezbedno, tako je. Znači, to nije sporno. Sporno je samo sledeće, što vi terate nekoga da se registruje u APR-u. Automatski odmah mora da ima knjigovođu, to je minimum jedno 50 do 100 evra mesečno, pa je to neki ceh. Onda imate poreze i doprinose na sebe koji su daleko veći nego ono što su na gazdinstvu. I vi onda morate to da radite, hteli, ne hteli, da plaćate poreze i doprinose na tu delatnost, hteli, ne hteli. Poljoprivrednik koji neće da radi 6-7 meseci, ne plaća 6-7 meseci knjigovođu, ne plaća 6-7 meseci veće poreze i doprinose, radi kad ima uslove, kad ima tržišnih potreba, kad može, kad ima kome da isporuči. Šta ja sada radim kad ja ne mogu da odgajim neku količinu? Kada je to nebezbedno, non stop se nama spočitava, kaže, možeš, ali to mora da bude sa aspekta. Pa odlično, propiši pod kojim uslovima mora da imam klanicu, malu, mini, pod kojim uslovima mora da vršim preradu, to bude bezbedno i neka bude mi u PDV-u i neka bude kontrolisano. Mi faktički imamo situaciju da država i kad nekome nešto da, nema povratnu informaciju šta si prodao, kome si prodao, koliki je promet. Država je isključena iz neke dobiti, iz nekoga PDV-a, da kažemo. Kada momčilo proda 1000 prasića nekoj mesnoj industriji, on će da naplati PDV od njih i da će državi. Njemu ni u džep, ni iz džepa. Ali kad onaj ko je kupio od njega 1000 svinja preradi, on na svoju preradu mora da plati PDV. Onaj odbitni PDV koji je dao biće odbijen. Znači, nema u neku štetu. Zašto država ne želi da uokviri i da ima evidenciju o tome šta je ko? Faktički ovako ispada da mi radimo u nekoj sivoj zoni kao mi smo to hteli. Ne, vi ste nas naterali u tako nešto. Pomozite nam. Dajte da se registramo. Dajte da se to evidentira. Či taj trenutni registar je disfunkcionalan. Cijel taj pravilnik je disfunkcionalan. To prosto ne radi. To ništa nikom nije pomoglo. Ali tako? Znači, to što smo mi pre 4-5 godina hvalili ovde sa gospođom Bošković, to ništa nije. Ništa on to ne znači, momčilo. Ništa nam ne znači zato što sam ja teo među prvima da se registrije. Da. I platio sam takse, platio sam sve, poslao zahtev. I iz uprave za veterinare su me zvali telefonom i kaže, gospodine, daćemo mi vam dozvolu da radite vi na poljoprivrednom gazdinstvu, nije problem. Samo mora se registrirati APR-u. Ja sam pokušao da objasnim da sam ja seljak čovjek, da ja imam, da zakoljem 15-20 svinja za godinu dana, da hoću to da prodam na gazdinstvu i to je moj posao. Ne, kaže, vi mora se registrirati APR-u. I kaže, ne možemo da vam vratimo takse, ako mi ne trebaju mi takse, nema veze, džabova sve.
Čekajte, sad s druge strane, mi imamo, vi gajite te autohtone rase životinja. Naravno vi, vaši mnogobrojni članovi iz udruženja. I vi gajite tu stoku, vi gajite te buše. Ko nije probao meso od buše, taj ne zna šta je prava govedina. To je moje neko lično mišljenje. I moravke, i koze, i ovce raze, sad ulazimo u sve raze. Što to vredi? Što to gajite za ukras onda? Pa vi to gajite, ne možete vi to da prodajete, tako reći. Kako je to onda poenta? Šta je tu sad? Čemu služite životinje? Javi se jedan drugi problem. Mlad čovjek dolazi i kaže, Ačimoviću, ja bi da kupim 9 nazimicu jednog nerasta, 10 komada, da bi ostvario subvencije neke. I ja pitam, pa šta ćete vi da radite sa tim? Pa kaže, da gajim, da prodajem. Hoćete li preradu, nešto? Pa kaže, ne znam, ja savjetujem čovjeka normalno, ako vam kupiti jednu, probaj. Ako kupiš 10, dobit ćeš od ti 10, 100 prasadi, 150 prasadi za godinu dana, za 2 godine, ti ne znati šta da radiš sa tim, ne znaš kućeš. Tu je problem najveći. Zato treba ljudima dozvoliti da rade, da prerađuju, da prodaju, da se pravi proizvod. Pa jedno, ruralni razvoj, da se razvija seoski turizam, da se razvija sve, sve to vuče jedno drugo. A sve to stalo, je li tako? Sve, pa zbog nema, ruralni razvoj, ruralna područja, treba dovoditi ljude tamo, treba ljudi dostanu da čuvaju, da krče tu imovinu, da čuvaju tu dedovinu, da čuvaju sve to, ako ljudi odlaze, nema. On je se zaklo, ubio sam jel te, sebe. Da li je tačno, gospodine Ćeviću, da više i ti mladi sad po selima što stasavaju, baš zbog teh nakradnih pravilnika, oni ljudi više, ta deca ne znaju da zakolju svinju, oni ne znaju da obrade svinju, to sad to možda zna vaša generacija. Pa nema pojma, to nema, pogotovo mladi ljudi i ne zanima ih to jednostavno i video. Kažem, pa dobro, ne zanima kad nema kome da proda, nema zarade. Nema zarade, nema ništa. A ima ljudi koji bi htjeli. Pa nego šta nego bi htjeli. Ima dosta ljudi ima. Pa normalno, zato znaju da je bolje. Ima dosta ljudi, samo eto, treba država malo da iziđe u susret, da omogući ljudima da ukine ova dva. Samo ovaj pravilnik da se izmeni, a to je 15 minuta, nema tu mnogo šta da se, znači, dozvoljava se van registracije u APR-u i da se poveća količina i gotovo. I prodaje na kućnom pragu, i prodaje čega god, na pragu, kogod i na želi da dođe na kupi, ne nego ćeš ti sad, ko je to način, moza, koji to smisli? Znači, zna se zašto su oni to smislili, da bi baš zapravo mesna industrija prodavala svoje proizvode, a tebi, Ačimoviću, da vežu, da ti ne možeš da prodeš, mislim na vas lično, nego da vas kao primjer poljoprivrednika, stočara, da ne možeš da prodeš svoje proizvode po Srbiji. Pokušavali su razni veliki trgovački lanc, Jade, Bačka, još ja znam. Da ubace vaše proizvode. Ubacivali su njihove proizvode. A njihove proizvode? I nisu mogli da ih prodaju. Nisu mogli da ih prodaju. Što mislim, neće narod da kupi? Neće narod da ih kupi. Narod, šta hoće narod? Hoće narod da mu otvoriš vrata od pušnice i kaže hoće ono parče. I ono parče odande i to. I to vam izmerite, koliko košta to sad manje važno. I hoće to, hoće tradiciju, to će da vidi da je odimljeno, hoće da vidi da je... Prvo dođe, vidi gde ti je obor, koliko imaš svinja, pa ti gleda pušnicu. Tako, tako, ali da nije industrijski, to je važno, znači... Pa, da samo da nije industrijski, samo tradicionalno način. Ili imate vi komunikaciju sa ministarstvom, jer su oni svesni tog problema vezano za APR, vezano za pravilnik, da je disfunkcionalno, da to ne radi, da nema proizvodnje, nema klanja. Tri godine ja iznosim taj problem, Uroše. Da. Bivšoj ministarci, sadašnjeg ministra nisam upoznao, predsednici bivšoj vlade, svima sam redom govorio isto ovo što vama, što sam danas ispričao. I svi su rekli, pa vidit ćemo, i od toga nema ništa, niko ne vidi ništa. I vi propadate, nema novih proizvođača, i vreme prolazi. Nema mladih ljudi. Sad, ja znam mojih kolega, pa svi su mojih godina. Ti nemaš mladi momaka da dođe mlad momak, evo zna Borislav na sajam, dođe mlad dečko od 45 godina. Ja sam već pomislio, evo ako Borislav neki mlad. Zna Borislav što je na sajmu, to sam rekao. Da, da, shvatam, sajam sve stariji ljudi, tako reći. Pazite, imamo jednu, što vi kažete, disfunkciju. S jedne strane imamo to da podstičemo neku proizvodnju i preradu, a s druge strane neka ograničenja koja silom prilika njega ograničavaju na nekoj cifri. Pri ovom postojećoj uredbi, ovog pravilnika o preradi proizvoda mleka i mesa na malim gazdinstvima i tako dalje, on nikada ne može da ostvari ona prava u odnosu na prosečnog portira, na vozača ili nekoga. Jer mi slušamo od našeg rukovodstva iz države koji kažu od nove godine svi će imati minimalno 1000 evra platu. On, pri ovakvom statusu proizvodnje, ne može da ima, pa ste, njih troje, četvoru domaćinstvu rade. On ne može da ima 1000 evra
za svo četvoro. Ima 1000, znači ima dozvolu prodaje 1000 kila mesa godišnje, tu se sva priča završava, znači to je potpuno to je sudo. Čista, to je čista pomoć u sezoni da se to što si proizveo tih nekog tovljenika, da to prodaš. I da završiš posao i da baviš se drugim poslom. Jasno, 1000 kilo mesa, bre, to malo te ne... Šta je to, ništa. Da, sami da pojedete, tako reći. A malo jače domaćinstvo samo kolje 500-600 kilo. Pa jasno, tako je, da ima malo više dece. Proizvodnja genetskih resursa je nešto što je veoma bitno. E, da. Znači, on je možda bi trebao ne da prodaje, nego da on isporučuje genetski resurs za nove ljude koji hoće se bave. Pa da, ali genetski resurs besmisleno, ne može ta svinja da živi večno. Znači, on mora da kolje neke svinje, jer inače čemu služi? Da ih ukršta, ne da ih ukršta, da ih gaju čistoj rasi, ali da osvežava krv i tako dalje. Znači, svinja mora na kraju da se zakolje, june mora se zakolje na kraju, na kraju. To je to, nije to nikakva posebna priča. Da li seljaku pomaže uvoz moma? Ma, to je skaredno, to je to skaredno. Još ima nakaradne stvari. Država, na primjer, umjesto da finansira proizvodnju. A je finansira, su vam platili subvencije za ovo? Tu sad dolazimo još jedno ključno pitanje. Subvencije, kad će subvencije, ali imate tu komunikaciju sa njima? Zvali su nas ljudi iz Pirota, zvao nas je Lilić iz Pirota pre svega. Oni, ljudi, ne znaju šta da radi jer nije izašao taj pravilnik za organsku proizvodnju. On je najveći organski proizvođač stoke u Srbiji. Vi ste i organski proizvođač i, u stvari, vi ste autoktoni. Niste organski, mogli biste da hoćete. Nije izašao ni vaš njihov poziv, je li tako? Nema poziva. Nema poziva. Ne znam se kad će biti. Trebao je da bude u junu mesecu. Izgleda ćemo da doživimo 22. godinu kad poziva nije ni bilo i para nije bilo. Jedino su proizvođači autoktoni sorti stoke u Srbiji ostali 22. godine uskraćeni za subvencije. No. I toga se ljudi plaše da će to i danas da bude ove godine. Jer niko ne objašnjava ništa, nikakvih znakova nema uopšte da će biti raspisano i kad će biti bliži se nova godina. Ako se... Ni za organsku, ni za autoktone nema. Ni za jedno, ni za drugo. Ništa. Ni za što nema. Da, to je sramota. I umjesto da su nam isplatili te subvencije u maju i junu, kad nam je bilo potrebno da završimo žetu i ovu setu, da nas pomognu za setu, oni su nam odložili za drugu polovinu godine, evo sad nema ni drugo, znači dočekat ćemo izgleda i onu iduću godinu od pitanja šta će biti. Da, mada to je smešan novac na spremu ukupnih subvencija koje se isplaća. I sad ako neko sluša i gleda ovo, pozivam sve i ministra i ministarstvo za ruralni razvoj, da iziđu, da objasne ljudima da li će ih biti ili neće biti. Makar dumira narod, ako ništa drugo. Čisto da vi znate na čemu ste. Da. A što ih ne bi bilo? Pa ne znam. To je suludo. Ali, zade mislite da je to vrlo... I kad će da bude? Ja znam, 2023. mi smo bili kod vas, zapravo kod vaših kolega iz Ljiga. Tamo smo se i videli. Posle toga vas je ministarka primila i dali su subvencije. Ali, zar mi treba svake godine... Nisu 22. nisu dali. Ne, to nisu, ali su makar za 23. raspisali da makar za 23. dobijete. Ali, zar ćemo svake godine mi tako da se skupljamo i da snijamo pa da oni daju neke subvencije? To je potpuno... Uroše, pravila igre mora da se znaju. U Srbiji ima oko 1600 proizvođača autoktonih sorti stoke. Da. I ja mislim da je to zanemarljiv broj za Ministarstvo poljoprivrede, da je to minimalno izdvajanje. Svima su povećavali i na kravu, i na kravu tele, i na ovo, i na ono. Nama nisu uopšte povećavali. A što nam nisu ne povećavali, nego što pretrdane, što izgledi su, svi su izgledi da ih nećemo dobiti. I ovo što je pre bilo, jer te subvencije traju već ima 6-7 godina. A Čivinić, ali to je onda kraj? Znači ne možda prodajete i nemate subvencije na to? Pa biće kraj sigurno, pa normalno, doće do pomora i šta, nema ništa drugo. Ljudi jednostavno nemaju poverenja u to i šta. Što bi neko gajio onda bušu? Ali kažem, to povlači sve, od ruralnog razvoja do razvoja ti ruralnih područja. Svinje se gaje u ruralnim područjima, ne gaje se tamo gde sve medije. Vaš zaključak. Ovako, šta vi kažete na to, evo, kao i čovjek koji je u poslu, koji sad ima registrovano naravno gazdinstvo, koji je organizator etno sajma hrane i piće, koji stalno komunicira sa ovakvim ljudima, koji su manji poljoprivredni proizvođači, koji se bave organskom proizvodnjom, autoktonim rasama životinja, kako mi da to sačuvamo, jer to je cela poenta čuvanja, znači, taksativno, šta treba uraditi, 1, 2, 3, 4, 5, šta biste vi uradili? Pravila se moraju znati unapred. Koliko će to dugo da važi, ono što je obećano treba da se ispuni do kraja aprila meseca. Ne možete vi meni subvencije za 23. godinu da date u 25. godini. Mene je umeđu vremenu napustio radnik koji čeka platu, koji ima porodicu. Ja nisam mogao da pokrijem svoje troškove. Kažem ja, uslovno, seljak, proizvođač. Znači, moraju se znati i postoji neka odgovornost. Ja nisam pogođen time, ali slušam sa strane kao građanin.
štrajkovali, pozvati na razgovor, rečeno 17.000 za sertifikovano seme uz prezentaciju računa. Po tom pitanju smo pre mesec dana imali okrugli sto gde je nešto raspravljano, ispunjena forma. Na okruglom stolu je bilo priče samo o dva čoveka, ja i još jedan kolega smo rekli da smo saglasni sa merama koje je ministarstvo preporučilo. Ostali su pričali o problemima. Sastanak je završen, u Skupštini je usvojen budžet, rečeno je da će se isplatiti i tako dalje. Nekorektno je tražiti da se plati za hektar, ako nemaš račun da si kupio seme sertifikovano. Dobro, to je neka posebna priča. Ali, ovo što ste obećali, kad ćete date, 25. godine, pa mi pričamo o setvi koja je bila... Tako je, da, jasno. Pre godinu to, dana. To je tu posebna tema. Mi ovdje prije svega pričamo o stoci, o tome kako to rešiti, taj problem organske proizvodnje za koji nije izašao javni poziv, što je veoma važno da on izađe, ili neka kaže ovo što kaže Ćimović, nema javnog poziva, nema para, i onda ljudi da znaju na čemu su, ne bez veze to da gaje, ozvoli ga gajiti. A trebali bi da izađu da nam objasni. A da li je u redu da subvencija ne bude vezana za uslovno grlo po hektaru, što je bila priča? To sad ne postoji. Da, pa dobro, to je sad posebna priča, ali mi sad imamo aktivne stvari, a pre svega važnih stvari, a pre svega da se dozvoli sloboda u prodaji proizvoda na kućnom pragu proizvedenih i prerada. Pre svega i mleka i mesa i jaja i svega, jer trenutno to ne možete i sa jajima i sa mlekom i sa mesom. To sa poljoprivrednog gazdinstva treba da ima poseban status, odnosno na farmu, ali izgleda to nema sluha, neko to da razume, a to pre svega treba da razume onaj ko zna, ko je završio školu za to, ko shvata kako to ide, da to ne može da se poredi jedno sa drugim. To su babe i žabe, što bi se reklo. Znači, nije poljoprivrednik industrija, nije on klanica, ne mora ima visok kolosek, ne mora on kolje jednu svinju, svaku pogleda, šta će njemu sada, dobro, treba se da to za trihinelu, naravno uvek, ali ne treba mu sad neka složena birokratija oko te jedne svinje dnevno što će možda zakolje. Ja, pa njemu nije sulud. Problem proizvodnja, da, nije da. Problem prerada, problem je pravni aspekt pravni prodaje. Aspekt i registracija i birokratija i cena te birokratije. Prosto je rečeno vama, dozvola da slobodno radim i prodajem. Pa tako je, samo pustite, brate, da prodajem i to je to. Znači, a streljajte ga kod neko, a nikad se niko neće otrovati, daleko bilo, nikad, od tog mesa. Nikad. Ja sam, ili ja to jedem stalno, i od mesa, i od mleka, i od sira, i tako dalje. Baš će neko se otrovati. Domaćeg pileta. Otrovat će se od nitrata i nitrita i svega ostalog što se nalazi u industriji, što mora se dodaje, konzervanci i tako dalje, da bi to moglo da izdrži na policama. Gospodo, moramo da prekidamo, vi ste sjajni sagovornici, ali moramo prekidamo zbog čisto vremenski i ostalo. Nadamo se da je neko čuo, da neko razmišlja, neko ima gram mozga, ajde nek ima 2 grama, možda s gramom ne može, ali s 2 grama može se zaključiti da ste vi u pravu. Tako da eto, vama hvala na ovim korisnim informacijama, poštovani gledaoci, apsolutno apel, kad već niko neće 20 godina da promeni ono što smo mi rekli, pravilnike vezano za uvoz mesa u Srbiji u odnosu na Evropsku uniju, da se samo usaglase, samo nek budu isti vreme čuvanja mesa, ako to neko neće da uradi, makar nek da ovim našima, ovoj bedi što je ostala, jer nije mnogo njih ni preostalo da se uopšte bave tim poslom ili da znaju da zakulju svinju, da zakulju june, dajte makar ljudima opciju da prodaju to malo, da ne budu socijala, nego da mogu da žive koliko toliko normalno tog posla. Mi idemo dalje, idemo naravno s ove priče o zanatu, idemo na industriju, ali pravu industriju, naravno, industriju koja mora da poštuje i pravila Evropske unije i pravila Amerike, koliko možda se zaradi na povrću, da li je, recimo, peršun dobra ideja, neko kaže, to je kao psovka, idi u peršun, u peršun uopšte nije loše, evo priča o tome. Prvo da započnem ovaj prilog sa nečim što će se svako zapitati, da li su ovi ljudi iz geneza kanjiža normalni, odakle im ideja da im je oktobru kupus ovoliki koliki vidite i da li će to stići da smota glavicu, a za kada, za januar. Naravno, postoji šansa da ovo i nije kupus, ali šta je ovo onda? Koja je ovde poenta? Kakva je ovo nova stvar ili kakva je ovo ludost ili možda pre nova stvar o kojoj mi ništa ne znamo? O tome malo kasnije, ali dobit ćete odgovor koliko dakle ima zarade na kukuruzu, da se vratimo na temu, ono što smo običali još prošle nedelje, ili pšenici i sami znate. Ima da postoji ta priča o tome kako mi možemo da hranimo Evropu, izgleda da Evropa nije baš nešto gladna i kada nema naše pšenice i kukuruza, nije da im nešto nedostaje. Zapravo, naše žitarice uglavnom koriste za trgovinu u nekim drugim svetskim okvirima, što je posebna priča. Međutim, neočekivano neke druge stvari pronalaze mesto na svetskom tržištu i to kao ekskluziva. Ovaj peršun koji se proizvodi u okolini Orlma, koji proizvodi geneza kanjiža na svojim poljima i poljima kooperanata
pacijenata pod budnim okom Marka Bojna, inženjera zaštite bilja i rukovodioca proizvodnje, će završiti ili na američkom ili na tržištu zapadne Evrope i doneće priličan prihod Srbiji i Genezi kooperantima koji rade s Genezom. Čućete od Bojna i koliko peršun se inače seje kod nas i kosi se optimalno 5 puta godišnje. Zanimljiv je način na koji Geneza organizuje tu proizvodnju. Svi kooperanti dobijaju na uslugu mašinu o kojoj smo govorili prošle nedelje, DPE 348, specijalnu kombinaciju kose, kombajna, kamiona i traktora, neki hibrid svega toga, da tako kažemo Kentaur, koji se pravi u Italiji i koji u stanju da uz pomoć hidraulike koja pokreće sve i John Deere motora 140 konja pokosi oko 100 tona robe dnevno, što je neverovatan kapacitet. Naravno, poljoprivrednici ne dobijaju samo mašinu, jer ipak je potrebna neka obuka i skupa je to stvar i mnogo je lakše da Genezin operater pokosi peršun s polja, ali tu dolazimo i do onoga o čemu smo pričali. Domaći stručnjaci su doradili kombajn tako što su mu ugradili kamere i spoljne komande hidrulike kako bi se praktičnije prikolice traktorske presipale u proizvodnju, ali i da bi DPE-tri to mogu da prebacuje u traktorske prikolice uopšte, zato što sama i tako roba traktorom koji su vlasništvo zapravo kooperativa Ranata ide za Genezu. Sam proizvođač uređaja, odnosno DPE-tri, je to predvideo da se radi u kamionima, da ide pretovar, ali ovde je napravljeno da to može da se radi i traktorima. Sam usluga košenja se ne naplaćuje kooperantima, to su neku ruku deli, a Geneza kosi, kooperant transportuje robu do fabrike. Ali da vidimo mi konkretno šta tu ima za poljoprivrednika u tih 5 otkosa peršuna, koliko realno može da se zaradi, to je nekih 50 tona lista. No pre toga, da biste shvatili celu problematiku, morate da pogledate ne košenje peršuna, nego šta se vidi posle košenja. Šta se vidi? Pa vidi se samo pokošen peršun, ne vide se korovi i to je vrlo bitno u celoj ovoj slici. U principu ne može da se poredi sa kukuruzom i pšenicom iz razloga što je peršun dosta intenzivnija kultura od pšenice i kukuruza. Sad red veličine, kada pričamo o brojkama i o nekim cenama, neki godišnji prinos peršuna po hektaru može biti od 45 do 55 tona neto naplative vrednosti. Naravno, peršun se klasira u određene klase. Imamo prvu klasu, drugu, treću klasu, u zavisnosti od procenata. Nekad se desi da proizvođač jednostavno promaši termin za zaštitu, pa naravno se ispolji bolest i jednostavno taj peršun se već ne može klasirati u prvu klasu, nego ide eventualno u drugu ili baš u treću klasu, ako je baš i, da kažem, baš promašen termin zaštite peršuna. Ali u principu, ako računamo, što je u ovih par godina, što naša firma proizvodi nekih 10 godina već kako radimo proizvodnju, naš procenat, da kažem, klasiranje je nekih 80% prva klasa, 15 do 18% druga klasa i sve ovo sitno je, da kažem, 2-3% već treća klasa sirovina. U principu neka zarada po hektaru, bruto zarade pričamo je nekih 7000 evra po hektaru. Može toliko da uzme? Može. Bruto? Pa dobro, koliko troškova možda imamo? Troškovi same proizvodnje su negde oko 3000. Znači, vama ostane 4000 evra po hektaru sigurno, neka zarada na peršunu. Neko bi rekao da se ljudi sigurno lome da zarade 4000 evra po hektaru, pa i ne baš, kaže Bojin. Proizvodnja peršuna lišćara nije naivna stvar. Prvo, ovo je roba koja sva ide za sušenje, ide za industriju. Dakle, poželjno je da ga ljudska ruka nikad ne dodirne, jer svaki dodir košta, svako prebiranje košta i zato i nema prebiranja. Peršun mora da bude čist kao suza. Bojinu je trebalo oko 5 godina eksperimentisanja da razvije tehnologiju zaštite, da može da smanji broj dnevnica za plevljenje peršuna, a opet nije uspio da svede to nula, ali vrlo je moguće da Srbija trenutno ima, zahvaljujući njemu, najefikasniju proizvodnju peršuna na svetu po broju pljevljenja, uz minimum rezidua, jer to je izvozna roba, sve se kontroliše na pesticide, ostatke, duplo. Dakle, prvo, prisustvo korova treba da je minimalno, tako reći da ih i nema, neki korova pogotovo, ovi koji sadrže alkaloide. Druga stvar, stabljika treba da je minimalna, list mora da je savršen, prskanje fungicidima mora da je sve u minut. Kažemo, priča s peršunom zvuči lepo kad kažete 4000 evra, ali nije to naivna proizvodnja. Ovo nije stvar za početnike. Pa iskreno i ne lome se, zato što je ova sama tehnologija proizvodnje dosta komplikovana. Naši ljudi su navikli na dosta jednostavniju proizvodnju, da on ne mora mnogo da razmišlja, nego da poseje, odradi zaštitu i da skine taj krajnji proizvod i da iz 3-4 operacije malo ne završi kompletnu proizvodnju. Morate shvatiti da peršunje, ako se kosi 5 puta godišnje, zaštita se radi 6 puta u
toku godine, jednostavno imate rad sa ljudima jer postoje korekcije u plevljenju, znači jednostavno ljudi... A mora da se plevi? Mora da se plevi, u neku ruku mora. Mislim, imamo tu tehnologiju što je nekad red veličine, nekad nam je trebalo 30-40 ljudi za plevljenje po hektaru, sada smo pali na 5, da kažem, dnevnica po hektaru potrebno da se jedan hektar pešeno plevi. Samim tim što smo razvili tu tehnologiju da možemo da suzbijemo što više korova na samoj parceli. Mora da bude baš čist da bi mogao da ide kod vas u fabriku. Tako je, jednostavno. Nema tu prebiranja tu kada jedan put uđu u mašinu, jel te? Tako je, znači sve što završi već u gotovoj robi, jednostavno postoji inspekcijski sto na našem, u našoj, da kažem, proizvodnji, ali jednostavno te žene što stoje tamo ne mogu da izvade ono, ako nešto ima. Jednostavno zahtijevamo da taj proizvod na parceli već bude čist. Jer sad već naši kupci, nije problem da mi pokusimo, osušimo pešno zapakujemo i prodajemo, nego se bitno nam je isto tako i druga strana bezbednost tog peršuna što mi prodajemo u inostranom tržištu. Jednostavno moramo pratiti i ostatke pesticida, posle svakog košenja moramo pratiti i prisustvo alkaloida od tih otrovnih, da kažem, korova prisnih na parceli kao što su tatula ili kao što je solanum. Jednostavno, sada već kupci zalaze, jeste da je to iz krajnosti u krajnost, ali jednostavno ovo je proizvodnja hrane. Znači, niko neće jesti nešto što je ili zagađeno pesticidima ili gde postoji prisustvo otrovnih jedinjenja u samom peršinu. Tako da nam je takako stalo da parcele budu čiste i da se ispoštuje sve maksimalno kako bi peršin bio bezbedan za dalju konzumaciju. Ali da se vratimo na onu po znacima navoda, ludost početka priloga, ko bi normalan rasadio kupus u ovo doba godine, što je mnogo, mnogo je kaće ovo da formira glavicu čak i od bojna koji stalno voli da isprobava neke nove stvari. Međutim, radi se o tome da ovo nije kupus, zapravo ovo jeste kupusnjača i tako je mala jer je sejana direktnom setvom, nije iz rasada i sasvim sigurno je nikad pre u životu niste videli. Mi smo videli sticajem okolnosti u Holandiji pre možda nekih 5-6 godina, ali to je bilo to. Dakle, ovo je kelj lišća, dakle kelj koji ne mota glavice nego koji samo daje list i to možda radi na veoma niskim temperaturama, a sve to je zapravo došlo do ovde zahvaljujući bojnu kome svaka čast, koji ima tu ideju isprobavanja novih stvari. Potpuno neobičajna kultura, nova kultura, još i neobičajna upotreba kod nas, ovo sve ide u izvozu. Ostalom, ovaj kelj će biti osušen i samleven u fini prah, a taj fini prah posle ide u neke proizvode, sve izvoz, sve inostranstvo i sve to zahvaljujući inicijativi ovakvih sjajnih ljudi i naravno geneze. U principu u pitanju je listati kelj. Znači, koji nema nikakvu proizvodnju glavice, niti pupoljaka kao što je kelj pupčar. Znači, jako je slično kelju pupčaru, nego je u principu samo proizvodnja kelja na osnovu lista. Znači, proizvodimo list listnatog kelja koji kasnije opet takođe sušimo. Ide dalje za mlevenje i za dalju upotrebu u prehrambenoj industriji. A šta će neko to, taj mleveni kelj uopšte? Pa uglavnom, zbog same hranjive vrednosti listnati kelj, uglavnom se meša uz dodatke hrane, u te šejkove, što bih rekao, za mršavljenje ili za te zdrave napitke. Najveću namenu ima zbog toga. Ja, jasno, kakav je ukus ovako? Jako je sličan kupusu, znači u principu nema neke drastične sad neke razlike u ukusu, znači jako ima ukus. Pa mislim, spada u grupu kupusnjača, tako da je generalno ukus samim tim i približan. Ali kada se uopšte to seje, do kada to može da se skida, ima li tu nečeg interesantnog za druge poljoprivrednike? Setva ove godine malo odložena bila, kažem, prvi put smo radili neki optimum što daju proizvođači semene da se seje negde prve dekade jula meseca. Kod nas su tad temperature abnormalne za proizvodnju ovakih vrsta kultura. Ako se poseju u julu, onda je neko skidanje kraj septembra, početkom oktobra. Znači, to je nekih 3 meseca u pitanju. Ali sad smo mi radili negde krajem augusta, negde 29. i 30. avgusta je bila setva. Jednostavno ćemo sačekati sad opet neki kraj novembar, početak decembar. Kada je bila setva? Neki 29. ili 30. august, sad tačno ne znam, ali to je taj vremenski period. Znači, već imamo nekih mjesec dana iza nas i jednostavno biljka izuzetno napreduje zbog ovih odgovarajućih klimatskih uslova sad. Znači, imamo redovne padavine, temperature ne prelaze 25 stepeni Celzijusa, što je za ovakvu proizvodnju tekako odgovarajuće. Mislim, ovo je proizvodnja iz semena, znači nije rasad u pitanju. Ide direktna setva, koristite nekih pola kilograma do 700 grama semena po hektaru. Jako je gust klop, ali iz razloga, što kažem, opet nam nije cilj da
biljke budu robusne, velike, nego da budu manje guste, da opet da nemaju to... Što više lišća, jel? Tako, da imaju što više lišća i generalno da ne dozvolimo samoj biljci da napravi ono drvenasto stablo kao što je kod samog kelja i takako prisutno. Tako da nam je cilj da listna masa bude na naleku kao te gustine kao spanać i jednostavno da se onda posle toga samo pokosi, osuši i kod nas, nažalost u ovim klimatskim uslovima našim, je košenje izvodljivo samo jednom, dok na primjer u Velikoj Britaniji gde se proizvodi na mnogo većim površinama ili Holandija, tamo se može i dva puta u toku godine kositi iz razloga što su više od temperature odgovarajuće tim i biljka, da kažem, više odgovara taj klimat severnije nego ovaj naš ovde, ali eto. On u teoriji kad pusti, vi kad ga pokosite, on ponovo pusta stabljiku, jel? Tako je. Da, on ponovo tera lišće, znači on ponovo tera listnu rozetu, jer njegov cilj da napravi listnu rozetu da on raste. Jednostavno, naravno, da kažem, ta neka vegetacija do prvog košenja 3 meseca. Znači onda naredno košenje posle toga bi bilo na 2 meseca bi bilo. Znači što je, da kažem, neka praksa, kao što sam napomenuo u Velikoj Britaniji ili u Holandiji, a kažem, kod nas mi jednostavno zbog zimskih uslova jednostavno ne možemo da dočekamo i to drugo. Naravno, on jeste biljka koja više bolje podnosi niže temperature, ali jednostavno ne može, da kažem, kada postoje dani sa dugim minusom da izdrži to. Jednostavno odbaci lišće i na kraju ne ostane ništa od njega. Dobro je što postoje ljudi kao Bojin koji su spremni na avanturu, na nešto novo i Geneza koja je spremna na te eksperimente koji su uspešni i sfinansira i uglavnom se ta stvar pokaže kao dobra. To je sigurno inspiracija i za druge povrtare. Dakle, veoma interesantno da postoji, evo u Srbiji se gaji kelj lišćar. Da li je ovo ostvarenje, konačno ostvarenje jednog sna? Radiša Đurđević iz sela Ključ je kao dete otišao u veliki grad Beograd, tamo postao uspešan preduzetnik u gostiteljstvu i zatim u jednom momentu osetio da zapravo sve što je od uvek želao je da živi ovde u svom rodnom selu. Između ostalog prodao je 25 stanova u Beogradu i ušao u podizanje vinarije Đurđevića Legat, ali... Jedno je naravno podizanje vinarije u smislu proizvodnje vina, nabavke savremene opreme, što je bio skup projekat i sam po sebi o čemu smo govorili, ali ovo je ono što se bliži svom koncu koji delo krasi u jednom skromnom selu Ključ, do duše na fantastičnom mestu. To je mesto gde se nalazi Đurđevićeva rodna kuća, mesto gde je odrastao i mesto gde je njegova porodica od uvek imala vinograd i voćake. Napravio je objekat i to luks objekat seoskog turizma. Naravno, kada kažemo vinogradi, to je nekada bilo sasvim drugačije nego sada. Sada je to 5 hektara na špaliru, plus tu je i voćnjak šljiva. Ovo je objekat koji se nalazi u okviru seoskog gazdinstva i recimo da je to seoski turizam najviše klase i to doslovce najviše. Biće kategorisan s 4 zvezdice, što je maksimum koji uopšte može da se dobije na selu. I sada možda ovaj narod ovde i nije svestan u kakvoj lepoti živi, ali Đurđević koji je živo duginu iz godina u Beogradu, apsolutno jeste. Ideja je da ovde dođe poslovni svet, elita, ljudi koji imaju novca i da prosto uživaju u pogledu dok piju vina, rakiju, upravo s ovog brda jedu specijalitete ovog kraja i sve to u modernom ambijentu. Naravno, svako ima svoju priču i svoju publiku. Postoje objekti seoskog turizma koji su više rustikalni, gde se možda gosti vraćaju u prošlost, ali Đurđević koji je celog života u ugostiteljstvu ide na drugu kartu. Jeste etno, jeste selo, jeste i arhitektura u tom stilu, ali opet gost traži ambijent odakle može da proplanke iz seoskoj dilu, posmatra. Naravno, kažemo, sve ima svoju publiku, ali Đurđevića Legat cilja ka toj nekoj maloj višoj klasi. Turizam je nauka kao i svaka druga. Dakle, pazite ovo, vinarija, odnosno restoran još nije zvanično otvoren, gosti još uvek zvanično i nema, ali opet standard mora da se zna. Na svakom stolu je postavljeno sveže cveće i ono se menja svakog dana, jako još nema gostiju. To su sve detalje, ali ti sitni detalji čine sveukupni utisak, svetlo, stolice, cveće, čak i čaš i šoljice. I to Đurđević koji je ceo život u toj priči turizma, ugostiteljstva, dobro zna. Pa ne smem da kažem da je san pri kraju, jer treba, iako je građevinski radovi i završetak enterijera pri kraju, treba organizovati ovaj lepi objekat da funkcioniše i da donosi nova sredstva, da bi mogli da živimo i ovi zaposleni ovde ljudi i mi, i da se ovo na neki način isplati. Tako, tek prestoji nama organizacija posla,
oko otvaranja ove nove vinarije, a što se tiče završetka, oni su radovani, su pri kraju. Pri kraju. Kažete, već imate i goste. Mi smo već imali goste i morali smo objekat da završimo i građevinski i interijerski do prvog, jer smo imali 200 ljudi iz Delta kompanije koji su bili na otvaranju svoje fabrike koja se nalazi ovde u selu Ključu i na čelu sa njihovim predsjednikom kompanije, gospodinom Miškovićem, bili su na ručku i bili su vrlo zadovoljni u ovom našem objektu. I uslugom, i vinom, a boga mi i interijerom. I neko bi rekao, šta to ljudi traže? Kako vi razmišljate kad čovjek dođe ovde? Šta će on to da vidi? Čime ćete vi da privučete goste? Evo neko bi rekao, tolike pare spucao u mesto koje se nalazi u selu Ključ. Dakle, ali opet, toliko uložiti para u selo što se tiče turizma. Zašto? Kako? Koja je tu ideja? Posetioci vinarije i destilerije imaće radionice koje se ogledaju čak i u orezivanju vinograda, u branju grožđa, u kupljenju šljiva, u pečenju rakije, u preradi vina i tako dalje. Mislim da je to sve interesantno za ljude koji dolaze iz gradova, a isto tako i ljubitelji vina koji će probati naša vina i videti šta ovaj teroar ovde na ovom Đurđevića brdu od 380 metara daje. Ali dakle, sve te stvari s restoranom su sporedne naspram glavne, a to je vinova loza. Ovde se od kada je napravljena vinarija primenjuje poboljšivač zemljišta GEO2. Dakle, jedna količina fosfora i kalijuma je bačena pri podizanju i samo pri podizanju vinograda i to je otprilike bilo to. U toku je podrivanje vinograda na dubinu do 30 cm, posle toga ide bacanje GEO2, jedan deo sada, drugi deo na proleće i to je jedino đubrivo koje će biti bačeno u vinograd. Teška zemljišta kao što je ovo ovde s jakim skeletom su bogata mineralnim materijama, a sama loza zapravo traži vrlo malo fosfora, doduše traži dosta kalijuma, međutim to dosta je kada se preračuna reda veličine 19-20 kg za rod od 10 tona po hektaru, a toga još ovdje ni nema jer se ide na rezidbu tako da se radi redukovan rod. To je količina kalijuma koja se iznese, dakle, rodom prosječne godine i to je tako mala količina da je mala šansa da biljka to ne nađe sama u zemljištu, a ostalom uvek može da se da i folijarno neki makroelement. Na zapadu, što se tiče voćera, inače je upotreba MPK đubriva vrlo ograničena na način na koji se primenjuju kod nas, rasipačan po celoj površini, uglavnom jer kalijum i fosfor, i pogotovo fosfor, imaju vrlo ograničenu mobilnost u zemljištu kad ih jednom bacite. Primjena fosfora ima smisla samo ako je depozitorima, iako se unosi duboko u zonu koronavog sistema, smatra veliki broj stručnjaka, pod uslovom da je to opšte potrebno. U slučaju Đurđevića legata, bukvalno, ovde se koristi od, dakle, osnivanja vinograda, samo GEO2, koji se inače svrstava u organsko đubrivo, odnosno može da ide i u organsku proizvodnju. Mi, evo sad trenutno, pošto je završena berba, vinogradi vidite sami da je još, iako je mlad, to je jednogodišnji vinograd, radimo podrivanje i normalno bacamo GEO2, tanjiramo i tako ga ostavljamo da prezimi. Na proleće ćemo ponovo baciti GEO2 i eto, to je to. Normalno, dok je ovako još u vegetaciji, poprskat ćemo ga sa zenitom jer tomu daje i dugotrajnost i ono sve što je potrebno. Kako se pokazao GEO2? Kako vam to izgleda? Pa mi ga samo koristimo, evo, od kad je zasađen vinograd, od 18. 19. godine mi samo koristimo GEO2 i ništa više od ni stajskog đubreta, ni veštačkog đubriva nismo bacili. Ništa? Ništa drugo, samo GEO2. Ove godine planirate malo stajskog ili ne? Ove godine u vinograd koji je star 6 godina ćemo baciti malo stajnjaka i to u delu gde je malo posnija zemlja na ovoj južnoj padini, tako da ćemo ga malo pođubriti sa stajnjakom. Jasno, jasno. U konstovodnosti sa profesorom. Ja, zanimljivo da je toliko izgleda da je loza vrlo ovako ostaje dužo u vegetaciji nekako. Vidimo, list je još zeleno, ono još nije krenulo ni da žuti, ni da opada lišće, baš. Pa slušajte, ove godine je imao vinograde dva roda. Mi smo na ovim novim vlastarima ostavili, skoro smo brali, ovo je mlada tamljanika, bilo je dosta novih grozdića, tako da isto tako i u vinogradu ovom starom, zbog dobre vegetacije, je bilo, evo, i obraćamo nešto grožđa koje ćemo iskoristiti za pravljenje soka.
Aha. A čekaj, dakle to drugi groz... Pa zato što to neće imati dovoljno šećera za vino i za rakiju, ali će moći da se napravi dobar sok od grožđa. GO2 plus tanjak je najbolja moguća kombinacija. GO2 ne sadrži fosfor i kalijum, sadrži lignosulfane i mikroelemente koji stimulišu razvoj bakterija i gljivica i života u zemljištu, koji pomaže da se sporo dostupni fosfor i kalijum mobilišu iz zemljišta. Svaka zemlja sadrži neki fosfor. Količina fosfora zavisi od porekla iz koje stene nastala zemlja. Dugo je to sada priča o geologiji, ne ulazimo u to, ali vrlo su retka zemljišta gde baš nema nikakvog fosfora i plus tokom godina đubrenja bačene su rezerve koje se sporo razlažu. Ideja GO2 je da pospeši razvoj mikroorganizama koji zatim treba da povuku taj fosfor iz rezervi. U samom stajanju, koliko ga koristite inače, može da bude dovoljno fosfora tipa kravlji ima 0,5 kg po kubiku ili po toni, najviše ima pileći oko 3 kg po toni. Stajanja kako bacite tipa 10-20 tona po hektaru, to je već neka količina. Međutim, stajanjak je više zanimljiv kao hrana za bakterije da pospeši život zajedno s GO2. Suština GO2 je da promeni tlo, pre svega primjenom naravno GO2, ubacivanjem aerobnih bakterija, menja se struktura mikroorganizama, da mu dakle promeni vodno-vazdušni režim, jer za svaku zemlju je važan i O2, odnosno kiseonik. Zemlja bez kiseonika je zapravo mrtvica. Evo šta kaže Nada Krstanović, koji je stručnjak Olmiksa. Kao što vidite, i u ovo doba ovaj vinograd izgleda u izuzetnoj kondiciji. Mi imamo upotrebu, pored našeg preporuke za GO2, takođe i Agrooptim Zenit. Preporuka korišćenja Agrooptim Zenita jeste samo, nije samo u periodu vegetacije, jeste i na kraju vegetacije, gde sada radimo jedan tretman sa 2 litre po hektaru kako bi pripremili biljku za nastupajući period, hladan period, gde će doći do akumulacije šećera i sada ga primenjujemo zato što još intenziviramo proces fotosinteze. Dobro, a koje su doze i Agrooptima Zenit GO2 za vinograd i za voćnjake? Za vinograd i za voćnjake naša preporuka jeste 300-350 kg po hektaru i to aplikacijom u jesen i u proleće. Najbolja primjena bi bila u dve faze, jedna u toku jeseni, druga u proleće, gde bi preporuka bila 2/3 u toku jeseni, a 1/3 u proleće. Nikola Timotić je menadžer prodaje Agroplast tima koji je distributer Olmiksa za ovo područje. Kao veleprodaja veštačkih đubriva već dugi niz godina smo na tržištu. GO2 smo počeli da radimo pre 3 godine. Kupci su izuzetno zadovoljni. Kupci koji su koristili vraćaju se ponovo i bukvalno radimo distribuciju za kompletan kolubarski region sa svim opštinama Valjevo, Lajkovac, Lazarevac, Ljig, Osečina, kao i okolna mesta tipa Lazarevac, Barajevo i ostala. A vraćaju se kupci, jel te? Da, kupci su jako zadovoljni, vraćaju se. Mi smo pored svoje široke lepeze robe koju radimo, tako je, veštačkih đubriva, dodali u asortiman i poboljšivač zemljišta GO2, izuzetno se dobro pokazao i kupci se vraćaju svake godine, imamo uvek novih upita i ovom prilikom želim da kažem da bukvalno nam se mogu obratiti i nama ili našim kolegama trgovcima koji su, da kažem, naši poddistributeri za dati artikal. Generalno, komentari su jako pozitivni, koristi se i u voćarstvu i u ratarstvu. Trenutno... Povrtar je manje, jel? Pa generalno, mislim, miksono, ne možemo reći ni za jednu grupu, ni da je manje, ni da je više, ali koristi se i za ratarenje i za voćarstvo i povrtarstvo. No kada smo kod distribucije, ovo će biti zanimljiva vez koja se možda i neće baš svima dopasti. Najveći kupac GO2 u Srbiji je Dragan Raca, vlasnik i osnivač firme Raca Zrenjanin, za koju svi najviše u Vojvodini znaju. Raca je od ove nedelje i distributer GO2 za sve svoje kooperante. Naravno, gospodin Raca, Raca deo iz Zrenjanina, koji već treću godinu zaredom najveći kupac GO2 na svojim njivama, ba znamo da jako puno ima, u svim kulturama je radio jednu godinu, drugu godinu, sad treću godinu oglede i ja pozivam sve ljude u Banatu i šire da mogu da se jave i da mogu da nabave
preko kompanija Raca Deo GO2. Znači, da li će, gospodine Konjiću, da li će sad Raca to da nudi po nekim paritetima u zameni za odloženo plaćanje, u zameni za rod pšenice, kukuruza, suncokreta, ono što on radi inače sa pesticidima i drugim đubrivima, ili kako će to sada funkcioniš? Ja ne ulazim u to. Znači, kooperanti treba da se obrate gospodinu Raci, on kako s kime ima dogovor, on će dalje. Uglavnom, cena je svugde ista u Srbiji, samo što se tiče cene, ista je. Način na koji će on dalje distribuirati, mi se ne mešamo u politiku kao što se drugi ne mešaju u politiku naše firme. Jako je bitno da će sad u Banatu, na svim svojim otkupnim mestima kod Silosa, Raca Deo imati GO2. Prodaja je se zahutala zadnjih 10-15 dana, svakim danom sve više ide. Kasnila je malo godina, ljudi su kasnije krenuli da kupuju. Jako puno voćara, jako puno povrtara, ratari koji su jednom koristili, koriste i dalje. Stalno dobijamo nove distributere, kao što sam ranije već rekao, od onih 50 i nešto imamo Libelu Zmajevo, Agrostori Banatski Karlovac, Poljo Kostić Pirot, Moneta Kop Šašinc i posljednji distributer, taj deo nam nije bio pokriven, ali sad smo ga pokrili za Negotinsku krajinu, a to je Flora Agrar, znači za Negotin, za Zaječar, Kladovo, Bor. Jako puno interesovanja je bilo vinogradara, voćara, sa tog dela ratara, tako da je Flora Agrar naš novi distributer. Ukoliko imate bilo kakvih dodatnih pitanja, ne ustručavajte se da pozovete Šmekomerc ili nekog od mnogobrojnih distributera. Poštovani gledalci, vi ste gledali emisiju Dobra zemlja i kao što ste i navikli, naravno, nadamo se da smo ispunili sva vaše očekivanja. Bilo je tu neverovatnih tema, sjajnih priča, dakle, o tome šta i kako poljoprivrednici postavljaju kakva pitanja. Mi smo ovde otvoreni, i ovo mesto, za sve koji bilo šta, koji jedan ašov zemlje obrađuju i obrade ili posade jednu lukovicu cveća, do onih koji rade 10.000, 100.000 hektara, ima i takvih u Srbiji, otprilike skoro 100.000 hektara. Dakle, mi smo otvoreni za sve. Svako može da dođe u ovaj studio i da kaže svoje stave, a uvek je krajnji sud isključivo na vama, na gledalcima. Ali, da pustimo sada te priče, konkretno, dakle, ne zaboravite, uvek možete stupiti sa nama preko Vibera, ovo je Viber grupa Dobra zemlja, dolazi tu puno novih članova, neki ljudi su naravno razočarani, mi to ništa ne krijemo, mi od vas ništa ne krijemo nikad. Dakle, neki odlaze, neki dolaze, neki nemaju prosto želudac šta se sve to dešava, ali to je tako, u grupi bude raznih tu ovako rasprava, možda i manje prijatnih. Osim toga, ne zaboravite isto, evo da i to objavimo, grupa Dobra zemlja, to je hiljade članova, ne samo naravno iz Srbije, nego iz cijelog regiona, od, možemo slobodno da kažemo, od Slovenije, od Ljubljane do Soluna. Imate raznih ljudi, i Bugara, divnih poljoprivrednika, i Rumuna, iz Rumunije, ovi naši su plus, što bi se reklo naši. Ali, dakle, bukvalno svih, Hrvatska, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, svi su naravno dobrošli u grupu Dobra zemlja i uvek možete da pratite i preko toga. I na kraju, ne zaboravite 061 17 57 872, to je najpouzdanije, nemojte nas kontaktirati preko društvenih mreža, slobodno nas pozovite, mi želimo da razgovaramo sa vama. Naredne nedelje još dobrih, fantastičnih, najboljih tema za vas. Do tada želim vam sve najbolje. Doviđenja i vidimo se.